veče, dobro veče, poštovani gledaoci, Red televizije počinje još jedna redaljka. 20 časova je subota veče i kao što ste navikli, vaša omiljena emisija. Tako je, istina. Večera sa vama, Ana Radulović. Hvala. I Stefan Kandić, Kent. Ajde, ja ću da aplaudiram. Da. Večeras, emisija koju vi najviše volite, emisija koju najviše gledate i koja je najgledanija emisija na Red TV-u, emisija u kojoj pričamo o svemu što se dešavalo u Zadruzi u nedelji za nama, a još jedna jako zanimljiva nedelja je bila, šta se sve nije desilo u ovoj nedelji, imali smo jednu veredbu. I tako, mislim, veredba se desila van Zadruge do duše, ali i tekako će uticati na... Ali je obeležila ovu sezonu. Da. Na neki svoj način. Da, kao što si rekao, u večerašnjoj emisiji gledat ćemo sve ono što se dešavalo prethodne nedelje i komentarisati sa gostima. Nećemo imati jednog gosta, ni dva, ni tri, ni četiri, nego pet. Kao što ste navikli, da, tu sam stala. Zamisli da je bilo do 10, pa da sam rekla, ni pet, ni šest. Ali naučila je i do 10. Ali znam i do 10 da bojim, da. Nećemo možda ljudi verovati, ali jeste stvarno je naučili do 10. Komentarisat ćemo upravo ono što ste vi izglasali tokom prethodne nedelje kada ste zvali na 0677300300, ali možete i večeras da glasate i ako pozovete na isti broj telefona. 0677300300, pozovete nas, mi vas uključimo pred kraj emisije i vi kažete šta vam je večeras najviše privuklo pažnje. Da, tako da večeras ćemo čuti pet uglova, kao što je Ana rekla. Čućemo kome su to zvezde na šta i kako o tome misli narod. Po prvi put večeras, nije prvi put da imamo stručnjaka, ali po prvi put da je ono što smo mi pričali dosta puta, da sad možemo saznati da li je baš tako, jer u pitanju je jedan advokat, ali o tom potom brzo ćete saznati. Tu je i sedma sila, naravno, kao i svake subote, i bivši zadrugar. Tako da čućemo sve uglove, sva zapažanja i sve ono kako oni misle. Glas naroda i astrolog, naravno. Da, rekao sam već, nego isključilo se na 5 minuta. Da. Ali da bi imali još koji glas naroda, tu je ovaj broj telefona, 0677300300. Nešto kasnije, pred sami kraj emisije, uključit ćemo i nekog od vas ko bude imao najviše sreće. Međutim, potrebno je da već sada zovete, da se tamo javite, upišemo vas i onda vas zovemo pred sami kraj emisije. Tako je. Hoćemo odmah da krenemo mi, da najavimo i da predstavimo naše goste. Hoćemo polako. Eto, možemo samo reći da ova nedelja bila uzbudljiva. Spomenuli smo veredbu, desilo su se čak tri ulaska, desio se sukob Cara i Zvezdana, Matora i Anita po svome, iako Matora i dalje neće da je priznala za svoju devojku, Aleks pogubljena, čuli smo šta je bila, ali sinoć rekao, sad ni ona više ne zna gdje je, šta se dešava. Ove aktere koje ste vidjeli i mnoge druge, o svima njima pričamo večeras. Pa da, desile su se mnoga pomirenja, raskidi i tako u krug, ali eto, vi ćete pred sam kraj emisije reći koji raskid vas je obradovao, a koje pomirenje. Tako je, istina. Ali, ajde da počnemo što pre, da predstavimo i naše goste večeras. Evo ovako, prva gošća koju ćemo večeras predstaviti je duže o astrologiji nego što ja imam godina. Eto, za početak, to da vam kažem. Jesi ti to morao da kažeš? Pa ne, nego da ljudi znaju o kakvim... Sad će žena da napusti studiju. Neće, samo da znaju, neće ona, pošto već ste gledali kod nas u emisiji, nije prvi put uopšte na TV-u, nije ni prvi put kod nas u emisiji. Ja neću ovako naju. Oskoro možete da gledate i na Red TV-u nju i sve ostale njene kolege iz firme Astrocentar Fon Lider na Red TV-u u specijalnoj emisiji u kojoj možete saznati šta vam to donose dani koji su ispred vas, kad je šta najbolji, kako da uradite za vaš život. Uskoro ćete moći i tu da vidite nju i da joj direktno postavite pitanje, a to možete uraditi na ostale načine, vidjet ćete uskoro dole u ovom Kajronu. Zbog snažne intuicije, ljudi su je često svrstavali u nešto mnogo više od astrologa. Predvidela je mnoga dešavanja, mnoga sportska takmičenja i mnoge situacije u Zadruzi. Večeras sa nama žena čija je uža specijalnost astrologija, astroenergija, astromedicina, aura, uporedna astrologija, poslovna astrologija, horarna astrologija, tarot, ezoterija i dosta još tako nekih. Ljiljana Smiljanić, večeras sa nama, dobro veče! Ljiljana, dobro veče! Zameriću ti strogo zbog ona. Evo, ja sam počela sa bavim astrologijom od treće godine, da ne bi ljudi zapitali koliko imam godina. Od treće godine radite? Tako, od treće godine. Od treće godine, pa ja sam rekao. Dobro, tako i izgledate. Vi ste se rodili, mi smo zapravo skoro godine, jer ste se vi rodili, vi dobiti. Ja sam to pa nego niste slušali ceo tekst. Ali kako ti se vratilo dok si sve nabrao, ja bih da pozdravim sve gledalce i naravno svoje kolege u Astrocentru koji već vredno rade. Da. Ljiljana, kako je ova nedelja onako
Sad ukratko, a posle ćemo da komentarišemo detaljno kakva je nedelja iza nas i kakva je nedelja pred nama. E, sada ću da likujem. Moram. Ja sam u ovoj emisiji predvidela da će Zvezdan i tekako da pogazi sve ono što je rekao. Takođe sam rekla da će Dejan i Aleksandra da puknu. Svi su skakali na mene kao šta pričaš, oni se vole. Međutim, Zvezde ne može čovjek da prevari, znači to nije ništa lično. Ovih ostali svi srećni i zadovoljni, ali tek će da budu turbulencije. Nemoj nam previše otkrivati. Dosta za sad, večeras ćemo imati svakako dosta vremena da pričamo o svima njima. Eto, još jednom da kažemo, mada ćete, mislim, već možete da pročitate. Ukoliko želite da postavite pitanje i dobijete odgovor od Ljiljane Smiljanić, to možete uraditi tako što ćete poslati SMS poruku sledeće sadržine: Lili P, razmak, datum, vreme, mesto rođenja i vaše pitanje, naravno, na broj 1298. Tako je, idemo lagano dalje. Neko ko je u našoj tradiciji da za sve što se desi kažemo: a šta će narod reći? Ljudi se plaše osude naroda, ali svi volimo da je čujemo. Iz tog razloga svake subote neko iz naroda je tu sa nama, tako je i večeras. Neko ko prati zadrugu i ko lično poznaje pojedine zadrugare, ali i dosta poznatih ličnosti, jer dolaze upravo kod njega kako bi imali svoje frizure za koje posle svi mi kažemo vau, jel tako? Između ostalih i ti, možda slobodno. Između ostalog i ja, evo pogledajte, tako je. Znamo da frizeri znaju sve, oni su na neki način psiholozi bez licence. Čovjek koji je umetnik za kose otkriće nam ko se hvali pravom, a ko lažnom kosom, ne moraš to. Sa nama večeras Aleksandar Đorđević, ne košarkaš, već kao što smo rekli, frizer. Aleksandre, dobroveče, dobro nam došlo. Hvala mu. Hvala što si tu večeras i hvala što mi je kosa ovako lepa i duga. Ne moraš da kažeš ovo, otkrićemo ko se hvali pravom i lažnom kosom. Pa nećemo o tome, ali ako bude. Ako baš neko pita, reći ću. Ti si tu večera sa nami, komentarisat ćeš onako sve što misliš. Ja sam imala prilike da čujem, ali ja dočekam da čuju i naši gledalci. I kao što smo rekli, neke zadrugarke i zadrugare poznaješ i lično. Tako je. Bili su kod tebe da rade frizuru, je li tako? Pa bili su da rade frizuru. I tu se uvek priča svašta nešto, da? Pričalo se svašta. Da, istina, realno, teže je biti mnogo frizer nego psiholog, zato što ti si i psiholog i plus moraš da oblikuješ frizure ljudima. Psiholog, psihijatar i frizer i... Sve. Apsolutno sve. Ali to očekujemo večeras od tebe. Da nam to prostudiraš. Sam htjela da kažem, znao neke tajne o koje ćeš otkrivati večeras? Ako bude potrebno. Apsolutno. Da ne kažem odmah koji portal, ali već su spremni da kucaju. Uskoro ćemo i njega da predstavimo. Samo neka kucaju. Idemo ovako, idemo dalje na sljedećeg gosta. Spomenuo sam samo najavu da ćemo prvi put imati i tako jednu ličnost da pričamo sa njom o svemu ovome što smo pričali prije, a da nismo baš znali šta i kako ide. Dakle, ono sve što nas je zanimalo, to je koja je procedura kod razvoda. Šta se dešava pravno kada je povod za razvod prevara? Kako se deli imovina, ali i bračni supružnici pri podeli imovine mogu jedno drugom uzeti zaradu ostvarenu u realitiju ako su se u istom rastari. Dakle, da li je to moguće? Mi smo pričali više puta o tome, ne znajući kako je zapravo. Da li bračni partneri po razvodu mogu zatražiti prezime koje je izabrano prilikom spajanja braka? Koja je pravna razlika između vanbračne i bračne zajednice? To je ono što pričamo već danima, pogotovo od kad je nastala cela ova afera sa Zvezdanom, Anom i Anđelom. Koja su zakonska prava vanbračnog partnera? U realitiju često zadrugari prete tužbama. Nas sad zanima koliko je zapravo to moguće, da ja nekom kažem snimit će se i sve to što se desi, koliko su zapravo te psovke i uvrede, koliko se mogu unovčiti. U stvari, to je bitno da znam ako se ikad ponovo nađem tamo, čisto da iskoristim priliku. Sve ovo i mnoge druge teme o kojima smo pričali do sada kao laici, večeras ćemo čuti od jednog stručnog lica. Znači, kroz 777 emisija mi smo pričali o ovome, sad ćemo konačno čuti kako je i šta je to zapravo. Nemanja Milošević, advokat, večeras sa nama. Dakle, ne košarkaš, nego advokat, pošto ima i Nemanja Milošević košarkaš. Da, da, dobro večer. Dobro večer, Nemanja, kako ste? Hvala vam na pozivu, dobro. Ana, Stefane, pričat ćemo o svemu, razgovarat ćemo, tu smo.
Nemanja, ja sam vam posmatrala pogled kada je Candy čitao sva ova pitanja, šta treba da nam otkrijete, i već vas vidim onako zamišljenog, aha, dobro, pa kao prelazite na sljedeće pitanje, aha, dobro, ali nećemo sada da otkrivamo, nego ćemo onako tokom emisije postepeno da odgovaramo na svako pitanje. A i ovo sigurno nisu neka pitanja s kojim se vi prvi put susrećete, doduše nama će biti prvi put da čujemo kako je zapravo. Mi smo zamišljali, razmišljali kako bi moglo biti, večeras ćemo eto direktno od vas saznati kako je. Moram da pitam samo, je li možda bio neko od bivših zadrugara ili zadrugara da vas je zvao da ga zastupate? Jeste, nekoliko njih. Hoćemo otkriti večeras? Ne, nećemo otkriti. Ja imam obavezu da čuvam tu tajnu, ali bilo je nekoliko njih i vrlo su specifični slučajevi, malo su drugačiji nego u praksi realno je one koje imamo. Ali zato ćete moći da komentarišete iz svog ugla jer ste... Dobro je, cimao sam se, dobro je da se čuvaju jer sam se ja bio prijavio za mobbing od strane tebe, ali možemo nastaviti da... Vidi, ja ulazim u zadrugu 7, tako da meni će sad značiti da znam koga ću smeti da tužim, koga ne i ostalo, je li tako? Ja i ne stavam. Jel da? Epo vidi, ništa nije nemoguće. Idemo mi dalje da predstavimo i sljedećeg gosta. Rekao smo za Ljiljanu da ima 6. čulo, no ljudi koji imaju i 7. poznatiji su nam kao 7. sila. Mnogi priče u realitiju krenule su upravo od njih, jer dođu do pravih informacija i pomognu nam da dobijemo pravu sliku o učesnicima realitija. Naslove sa Pink RS-a čitamo na početku svake od proteklih 777 emisija. Također možete da ih vidite i u krolu, sve one koje nismo izabrali u prvih 6. Večera sa nama kao predstavnik 7. sile ispred redakcije Pink RS-a, novinar Nikola Žugić. Nikola, dobroveče, dobro nam došao opet. Kako si? Dobroveče, bolje vas našao, odlično. U ovoj ekipi top. Zašto si ovako se smeškao kad sam ja rekla da ću da uđem u zadrugu 7? Pa eto ti materijala koliko hoćeš. U tebi imam mnogo materijala. Molim. Ja sam mislila da smo mi prijatelji. Jesmo. Zato ima. Zato ima materijal. Zato ima materijal. Da li bi me prodao? Vidjet ćemo kad uđeš u zadrugu 7. Prestavi mi odmah sljedeće. Ne, reci, ne bi ispod 1000 eura, nema šanse, ti si mi tako dragi. Nikola, bavio si se svim temama ove nedelje, ima li nešto da bi ti kao izdvojio? Mislim, znam da je sve bilo bitno, ali nešto kao da ti najviše privuklo pažnju. Pa definitivno taj raskid Miljana Zola, ona se vraća bebici. To niko nije očekivao, stvarno niko nikoli. A opet s druge strane, tako brzo i veridba i sve, pritom Marija prvo ne veruje u tu veridbu, pa veruje, pa ne zna kome više da veruje. Tako da je to negde i obeležilo pored, naravno, Ane Zvezdana i Anđele koji su definitivno obeležili nedelju za nama. A ono što nas čeka, to ne mogu ni Zvezda da predvidi. E pa evo, Ljiljana kaže da je još jedan kaos. Ja verujem Ljiljani. Hvala, hvala. Bar sve do sada što ste pričali, bilo je tako. Ne pričam samo sa tobom, sa njim ne. To im ja i savjetujem. Ne kažem da ne verujem, ali sudići po svemu, možemo da očekujemo sve. E, dobro je krenulo studiju. Jel izgleda, neću ja u zadrugu 7. Kako za koga, znaš kao. Odlična energija. Ajde nastavimo dalje da ovo sve bude još bolje. Neko sa kim volimo često da džuskamo, u čiju muziku zapravo smo volili često da džuskamo. Čovjek koji je svima poznat godinama unazad. Njegov prvi solo album po nazivom 200 na sat, na kome istoimena pesma proglašen je za hit godine, album za najuspješniji. Što mi sad sa ove distance možemo reći da je to jedan od hitova veka sigurno, jer se i dan danas sluša i dan danas istim intenzitetom ljudi reaguju kada čuju tu pjesmu. On imao mnoge brojne hitove, svakako moramo priznati to da je 200 na sat nešto što ga je odvojilo od ostalih. Postao je kralj diskoteka, čije su pjesme bile prve na većini top lista. Zbog toga se smatra jednim od simbola muzike 90-ih godina. Učestvovao je u brojnim reality formatima, nakon čega su isplivali mnogi detalji iz njegovog privatnog života, često se pojavljaju tabloidima koji pišu o njegovom neverstvu i raznim aferama. O njegovom životu, kako poslovnom, tako i privatnom, sigurno bi se mogao snimiti film, i to ne jedan, nego vjerovatno više. Znam da ste već prvi put kada ste čuli pjesmu po kojoj ga svi znamo, znali o kome se radi, ali eto da ga predstavimo sa nama večeras, Ivan Gavrilović! Ja želim ovakvu najavu. Ovakva najava, čoveče. Ja sam slušao čovjeka, stvarno, još, eto, davno smo se mi sad već prošlo par godina kad smo se upoznali i meni je tada bila velika čast kad smo se upoznali, sad već kad se znamo, znaš, mnogo je lakše, ali tada sam, sigurno ti kažem, imao veliku tremu kad smo radili, to je bilo prije par godina. Jeste, ja sam baš bio u Podgorici, sad smo se prvi put i upoznali.
Ovo što si rekao, generalno, stvarno je to tako. Da, na kraju krajeva nismo se ni slagali. Ima ponekih isključivih neke varijante koji su ono kao protiv svega toga što smo radili. Međutim, mi smo ostavili taj jedan dubog trak, pogotovo ja sa tom pesmom 200 na sat. I naravno, kroz svo ovo vreme smo imali prilike da učestvujemo u tim reality formatima i da nije bilo toga, verovatno ne bi bili zanimljivi niti upoznati sa tih nekih ljudskih strana, kakvi smo ljudi, da li smo ovakvi, da li smo onakvi. I to sve naše podneblje itekako interesuje i prosto ta interakcija mora da postoji i taj format, kogod se neko bunio, to je okej. Mi smo imali format sad ovaj, pa smo bili isto u ovom Željko što je smislio i hvala mu na tome, ono, veliki pozdrav. Onaj Rock Camp i to na PBS-u što je na Insta TV-u, ja mislim da će to da zaživi. Isto tako da u principu ta dinamika isto je falila recimo tamo što se tiče međuljudskih odnosa, pa da menjuju te stavove, međutim dobro, ljudi su bili... Uvijek je gledalcima, izvini, zanimljivo da gledaju to. Pa mnogo. Mnogo im je zanimljivo, recimo vole da se podale ti stavovi i da ne mora to sada bude... Recimo sad, kao što je ovo je bilo zamišljeno da bude, ne znam, rock and roll kao bend, pa između sebe, pa kako se stvarno nešto, pa da ne bude slaganje, jer onda se tu ne slažeš, a odmah čim se ne slažeš, odmah ispadne frka, mi smo temperamentni i tako dalje. Tako da u tom neslaganju, to je ljudima interesantno i to je meni potpuno okej, legitimno i to je sve super i to je onda odmah budi radoznalost gledalca. Ti ako napraviš nešto bilo šta, kao i u filmu, isto, kao i kad ne znamo šta se dešava na filmu ili šta će reći. Znači, to je sve nepredvidivo. Samo ovdje je jedan realni život koji se dešava pred kamerama. Pa je onda još i zanimljiviji. Pa još je zanimljiviji, pa onda još ti je situacija, pa ti je zatvoreni prostor i otvori bilo kako. Pa u uslovi da se budiš, recimo, rano, pa ljudi ne znaju da je to itekako zahtevno i teško i to treba da bude zaista... Zato i jeste fenomen. Upravo zbog svega toga i što si proživio, što si učestvovao u tim formatima i gledao i hvala što se pozvao, naravno, pozivamo sve gledalci, mislim, ono, baš onako... Da, očekujemo večeras da možda nekoga zadugara i opravdaš nekog i napadneš. Ja, šta si ti rekao da bi je kupio, šta, da ima mnogo u njoj? Čega misliš? Da nije ništa urođeno, šta, ne razumijem. Šta, ogovarao si me? Ne, kad bi rekao sad, da bi te prodao, šta, ne razumijem. A, ne, ja sam mislim da te neko operiše. Okej, veselo smo krenuli. Ja kažem ova, Ljiljana, kaži ti, jel zvezde kažu da ova večera se emisija obećava? Naravno. Meni tako deluje. Kažu, bit će najbolje blizancima, ja sam to, baš sam gledao... Ej, Kendi! To pa i nije sve. Nije, znači ima više od pola emisije. Četiri! Vaš četvorista si svi blizanci. Možemo mi se podelimo u dva tabora, znači blizanci ovdje, a mi svi... Ovo je previše za moj mozak. Ne, ne, ovo je prava stvar. I Ljiljana, svi smo... Nemanja, molim vas, recite mi da ste lav u horoskopu. Ovan. O, odlično. Ajde da vidimo mi nešto što se jako zanimljivo dešavalo sa ekipom koju pratimo i to uvijek spominjemo još od Zadruge 1. Imali smo tog 14. februara jednu veridbu koju... Možda smo u nekim trenucima očekivali, ali svakako ne tada, zato što pre par dana od te veridbe Miljana Kulić i Zola su bili zajedno, a Miljana Kulić je 14. februara na dan zaljubljenih verena od strane bebice. U sve to, većina ljudi iza drugara napada Mariju da je ona umešala svoje prste. Ajde da vidimo šta se dešavalo sa njima u realitiju, kako je to podneo Zola, kako su na to reagovali i Marija i ostali za drugari. Miljana jeste meni pričala da hoće da sada u ovoj sezoni izigra Zolu, obećava i ako budeš sa mnom ja te vodim do prvog mesta te vodim. Ušla je Ana, zna se da pobeđuje žrtva u realitiju, Miljana više nije prvo mesto. Marija, Zola ti je postavio dobro pitanje, ako ti je to Miljana pričala, zašto se nervirala sve vreme dok je ona bila sa Zolom? Pa malo da odglumim, da odglumim malo, tako je, čista foliraža. Svaka djevojka ovdje ima možda i oca i majku, neka možda nema, najstrašniji svako djete je ispljuvala. Za sve jednu djevojku, za svaku banalnu stvar, najgore moguće stvar sa rečena. Ali najgore, meni su lekari rekli, posle ove moje bolesti i muževljeve, kuća da gori
ima da gledaš kao da ništa. Ne, nisi se trebala da potresak, pogotovo ako se nela da je guma. Pušenje, može, mili, ima, bit će toga. Pa baš od tih razloga nisi trebala da se potrešeš. Pa nisam znala. Zašto se potrisala? Da jesam u jedno vreme. Jedno vreme jesam, a sada ne. U ovoj sezoni ne. U ovoj sezoni ne. Može, Miljana, sada. Čak su neki momentima gona da hoćeš da ideš kući. Da nema osobe u reality u čioj muci se nisi sladila. Nema muškarca ko bi se najstrašnije napala. Osudila da je tolerant. Osudila da igra reality. Osudila da je ovakav, osudila da je onakav. Nema djevojke koju nisi najstrašnije riječ rekla. A sve tebe nekako snađe. Znaš dobro ti. A sve tebe snađe nekako. Da pored svega ja ti operem stvari. Pa najbolje još i da mi nisi oprala. Najbolje još da nisi oprala. Pa ti ćeš meni sve. Ti ćeš sve da uradiš meni samo da ja ne budem s njom. Ja sam. Ti ćeš sve meni da uradiš samo da ne budem s njom. Oštra sablja mekog srca. Pa sad pričaš da je druga priča. Pusti me, ne, nisam rekla da je druga priča. Pusti me dva minuta. Sad će tako da komentariš. Ne razumem samo što plačeš. Doći ću za dva minuta, pusti me dva minuta. Ajde. Izađi. Izađi, moći pet minuta sama da budem. Izađi, loža mi je. Čekaj, samo ne kažeš šta ti moći. Izađi, loža mi je. Sad ispada opet da si sažaljenje sa mnom. Sad ispada da plačeš samo kad pričaš s njim. Raslučila sam se, izađe doći ću. Zbog čega? Što ja nisam takav čovjek, što sam radila, to sve što sam radila. Ajde sad, izađe doći ću. Dobro, i šta te boli ovo? Dobro, izađe doći ću. Ne razumem. Šta je on tebi radio sve? Verujem, izađe doći ću. Pa ne, a te pitan šta je on tebi sve radio? Jel nećeš da izađeš? Hoću da izađem, ali hoću da mi... Izađe odmah. Pričaj sa mnom prvo. Izađe odmah. Igraš reality opet? Znaš koga više briga? Igraš reality, što je, što je? Evo, pošto ja igram reality, pošto ja pravim žrtvu od sebe, pošto mene pobede zanimaju, hoću kući da idem. Od koga praviš žrtvu? Jel možeš da mi pomogneš kući da odem? Ajde bre, bre, narod ti se smeje i ukorosuje. Šta hoćeš u životu ti? Šta hoćeš? Jel te terao neko da ideš ti kod Nenada? Na žurku? Jel te terao neko da se i***a Nenadom ovde? Jel sam ti rekla da ne radiš to? Na rajskostrvo kad si otišla, sam ti rekla, tata te zamolio da nemaš odnose. Ako ne znaš šta radiš, ne ulazi više u reality, bre, dete. Hoću kući da idem. Sedi kući, otvaraj salon i steri se u materinu, da mi se život smiri i da se spasim od tvoje gluposti više. Jel voliš Zolu? Šta ti se sviđa kod njega? Mora nešto ti se sviđa čim voliš Zolu? Ne, bre, kaže, mama ni u seksu nije bolji od Nenada. Ja sam tebi objasnila. Vratiš se pa kažeš to. A ne da komentariš u jednoj u WC-u plače, kaže zašto je srećna, ali pa sad plače u WC-u. Zato što me krize savest jer razmišljam da li me je stvarno voleo, a znam da je glumio. A šta onda razmišljaš? Pa u svakoj sezoni što je radio. Šta onda razmišljaš? U trenutku mi je bilo teško, zato što on je namazan svim mogućim bojama i njemu se oči zasuzile i ja sam počela da plačem njemu. Ajmo se vratiti na tebe. Da li ti ikada, kad si ti u slučaju, ja sam 1000 puta ovdje radio, znaš kakve stvari gore nego svi ovi ljudi. A negdje sam prihvaćao krivicu i govorio da možda radim neke loše stvari, da sam neispravno postupio. Ja da smatram da sam krivo za nešto ja ne bi ne radio. Jel ti smatraš da si za išta ove godine krivo postupila? Nikada. To je taj primitivizam, tvrdoglavost. Ne, nikada. Kraj! Kako moje dede! Ja odustajem. Tako i sve ostale. Nema smisla. Tako i sebe, ja sam tebe. Ugasi se, žena, pa ne možeš ti da budeš... Ne može ona stvarti da krije. Pa da, pa sve si tu. Jel tebi želi majku iskoristiti da bude žrtva radi nekih viših ciljeva ili da majka želi iskoristiti čer, šta mi je sunce? Jel to tebi normalno? Ona je spremna na to, nažalost. Da li je tebi normalno što vi želite jedna drugu koristiti za neke sobstvene više ciljeve? Ona je htjela da bude moja žrtva. Ja znam da sredstvo. Kad je vidjela da ne može da bude žrtva, onda je rekla koji će mi đavo ova igra, s njim ne zanima me u životu, vraćam se Nenadu, bit ću 15. Zola, ti si izigran na kraju. Znaš šta? Ti si na kraju izigran. Ovo sad što ona pričala, onu situaciju,
Valentina, nemoj da zviriš, pusti ljude, bre! E, pusti mi sam da kažem, kad si pričala ovu sad situaciju, kad se desilo onu, kad si izašla bila za njim, sjećaš se? Da. Kad se ti vratila, ti znaš da se kakvu sam ja bio scenu napravio i da nisam htio da se ti ja mirimo jer sam bio ljud zbog toga. Da. Jer se sjećaš da se ti meni tada gledala da absolutno nikakve ni veze ni ništa nije bilo. Vidite koliko ona oživljava kad se ja ima obraćam. Ne, nego mi je smiješno što se smiješ, nije tako. Čare, molim te, ti ju znaš. Nije tako, smiješno što se smiješ, ti se gledala. Rekla sam ti da sam otišla najviše zbog zdravstvenog stanja, inače ne bih izašla s njim. Gledaj, vidi koliko se njoj pogled mi je gledala. Pa i tebi, Boga mi, nemoj da se... A ne, ali ja ne krijem. Miljana, što bežiš sad? Miljana! Od čega bežiš? Pa o čemu da pričam? Pa tvoja tema, dođi. Vidi koliko se smije, gledaj, evo. Ona, ti kad me pogledaš u oči i smeješ, kudim ti se reflekcije. A to se malo prije nije smije. To ti je ona reakcija psihološka kad je zazoveš kod nekog. Evo, neće se smije. Evo sad Marko DNK da stane da mi se, evo, ja bih se iskirala od smeha. Dobro, onda priče normalno, što? Ajde, nema se smiješ, Zola, ti uozbilji se. Meni je teško. Smije se zbog tebe. Teško mi da se uozbiljim, evo, gledat ću tebe, a pogledat ću nju povremeno. Dobro veče. Ovo je highlight koji smo upravo gledali. Samo što trebaju da budu nasmejani na slikama, ali tako? Pa kako, u kom trenutku? Nije im lako, opet sretni su zbog jednog velikog detalja za njihov život. Ono što smo htjeli da kažemo na samom početku da je ovo emisija Redaljka. Ako ste se sad uključili, propustili ste prvi highlight koji smo odgledali, predstavljanje naših gostiju. Večeras sa vama Ana Radulović i Kendi i naši sjajni gosti. Tu je Ljiljana, čuveni astrolog, gledali ste više puta i kod nas i na drugim televizijama. Aleksandar Đorđević, ne taj nego ovaj frizer. Nemanja Milošević, Nikola Žugić i Ivan Gavrilović. Čekaj, sad ja ne mogu da se skoncentrišem. Vraci. Ja gledam u Aleksandra i smeškam se. Što sviđa ti za Aleksandra? Pa i sviđa mi se, a i... Ti si udata žena, šta pričaš? Pa dobro... Ja mislim da će biti neko iznenađenje. Ja ne znam... Ja tako nekako imam taj neki osjećaj. Bila prstenja, tebi je Linda pokunceća. Joj, pristajem! Joj, ovo je prelepo. Hvala ti. Dođi da te poljubim. E, stvarno nemam reći. Pa vidite vi ovo. Pa stvarno si divan. Ajde što si mi sredio kosu, ajde što si mi ulepšao, nego si mi sada i cveće donao. Cveće poklonio svaka čast. Stvarno je prelepo. Hvala ti puno, Aleksandra. Mnogi trebaju da se ugledaju na tebe. Ako ne trudite se, budite menadžeri. Ne dolazim kući večeras. Šali se, naravno, prelepo je. Eto, vidiš, Miljana je dobila, ja ću sad ovako da stavim ovo da bude u kadru, Miljana je dobila prsten, a ja sam dobila cveće. To je otprilike slično. Pa dobro, nije baš isto, ali Miljana nije dobila cveće, ali dobila je prsten. Ajde da krenemo od jedne teme, nastavit ćemo sa highlightom i sve to. Međutim, nešto se zanimljivo desilo pred samom početak emisije. Mi nismo znali šta je sa Ivanom uletio 200 na sat, ali ja rekao, to je ono njegovo standardno, on je uvijek prebrz. Međutim, imao je napad, eto Ivane, možeš reći ljudima otprilike o čemu se radi, pa da, šta se desilo? Pa da, eto viš kako molo, baš onako ono, nevjerovatno, mislim, ne znam, neki kružni tok, ovo ono, da se me njega presekao, mene počeo se dere da urla, razumeš, i hvala ovaj, naravno, Pinku, obezbeđenje i to, onda je počeo se dere kao sumanut, razumeš, kao vi iz 90-ih ste ovo, vi Pink, ovo, počeli da vređete. E, odmah da pitam, jel vas, u stvari ja ću da pređem na ti, mi se već znamo. Mislim, to je situacija koja se, bilo je ti situacija, milijardu. Pa zato mi se teo sam da iskuriram, ali već je izašao. I ne mogu da verujem da, eto, mislim, kakvih ljudi ima ono kao... Jel te vezuju često kada je neka situacija da je malo neprijatna da odmah kažu pa ti si iz 90-ih i da se večito pominju te 90-te? Pa ne, ja ne razumem što kakvi se to predasuje. Da li znači što neko nije preživao te 90-te pa ne znam kakav je to bio pakao i tako da, pa bi volao sad kao da bude na nekoj ulici, da je neki mangup i tako dalje. Ali prosto to je tako vreme bilo kada je, evo sad smo malo prerazgovarali, da je bilo ratova, da je bilo puno naoružanja, da su se ljudi između sebe takmičili, u stvari borili oko nekih teritorija za cigarete, za benzine. Mi smo samo bili u tom periodu života pevači. I onda te neko poveže sa tim, naravno smo se svi družili, naravno da smo svi bili između sebe okej. I da nije bilo tako, ne bi svi proživali takav jedan turbulentan
period i onda kada te pitaju kada si znao ovoga, pa naravno si znao, mislim, kako da nisi znao kada ti... A iako je ko navikao na neke takve situacije, sigurno si ti, šta se zapravo desilo i detaljnije o svemu tome možete pročitati na Pink RS-u, je li tako, Nikola? Nikola, malo smo požurili, ali ćemo da raspišemo, posle sve ću ti objasnim, pa ćemo valjda da nakon tu budalu, razumeš ovo, a hvala Gazi, pošto je reagovao odmah, razumeš. Ajde onda da se vratimo na neke nama mnogo drage i zanimljive ljude, Miljana, Bebica, Zola, Marija, koliko god pričali o toj priči, ona postaje neispričana i iz nedelje u nedelju desi se nešto novo i nešto što svakako, mislim, ko je moglo da ste nekog pitali, ne u ponedeljak, nego minut prije nego što je Bebica verio Miljanu, da li će doći do toga, niko ne bi rekao, znaš, sad će da je veri. Ja moram da kažem, ko nije gledao emisiju u sredu, da sam ja više puta izgovorila i desilo se, Zola je verio Miljanu i svaki put ja kažem ispravim se i svaki put kažem refleksno Zola. Tako da ću ja da krenem od Ljiljane da ona prokomentariše prva ovaj highlight zato što me jako zanima šta kažu zvezde. Hoće li stvarno biti svadbe, hoće li Zola, to što sam ja rekla, da li će se to obistiniti? Pa hoće, Miljana voli da, ona ne, pa u ostalom i Marija, njena mama je rekla baš neki dan da je ona jednostavno emotivno nestabilna osoba i da njoj treba akcija. Ona je zavisna od adrenalina. Mislim, Bebica je jak, ali ne za nju. Znači, njoj je Zola sada nešto što ona hoće da isprovocira. Tako da, nažalost, ja nešto baš, ne znam kako to lepo da kažem, da ne zvuči grubo, nema baš nešto mnogo perspektive u ovom krugu što se tiče veritbe. Možda u nekom drugom, trećem, četvrtom, pa ako i reši da rodi možda dete još jedno, možda će biti, jer ona jednostavno zove nešto što njoj treba, on njoj daje taj adrenalin, a ovaj Bebica je smiruje, a njoj stalno treba da ima neko iskušenje, da ona ima neki izazov, da se stalno bori za nešto. Možda iz tog razloga i vidimo Miljanu, pošto protekle i nedelju pre imala je ozbiljne sukobe, ozbiljne svađe, što se nije dešavalo ovih meseci po dva dok je bila sa Zolom u vezi, vjerojatno baš zato što joj nedostaje taj adrenalin. Da, jako joj nedostaje, jer Zola ima tačno meru za nju, a Bebica je popustljiva, on je stalno podilazi, stalno. Ja ne znam, mislim da bi trebao neko da ga uhvati i kaže, čoveče, tako se ne radi sa njom, lupi šakom, to da vidiš kako će bude mirno. Ali rekli su mu više puta. Ne može, to nije taj karakter. Da, nije on takav, ne bi ni išlo da krene u tom. Jesmo gledali šta je peše Bebica u horoskopu? Provjerit ćemo to večeras, ali hoću da vas pitam, spomenuli ste, pa možda Miljana ako odluči da dobije dete ili kako hoće, da li joj u ovoj godini stoji trudnoća? Ma, mislim, Miljani u svakoj godini stoji trudnoća. Njoj to jako sve dobro ide, samo da li je pametno, to je druga stvar. Jer trudnoća je stvar izbora. Znači, mi imamo periode, zato i služe moje kolege i ja, zapravo kada je period za rađanje deteta. Nije baš, da kaže, zato se kaže planiranje porodice i sve to. Mislim, ona može da ostane trudna u svakom trenutku, ali šta će joj se desiti, ovo nije trenutak baš za njenu trudnoću. Nikako. A ni partner koliko bi shvatila. A ni partner nije... Pa ne može da se... Mislim da je najbolje da rodi svakome po jedno dete. Pa mislim, kako je izabrala Ivana? Evo, kako se Bebica smeje na ovoj slici, ja mislim da... Čuo te, kao svakom pojednom dete, znači i meni. Joj, ali to je strašno. Neka rodi Zoli i Ivanu i svima, ali će i meni. Ali postoji jedna stvar, a to je kada Bebica bude prstvo, e, onda ćemo vidjeti stvarno problem. Hoće se desiti to? Pa desit će se, samo što je tu sad pitanje vremena. To se polako kod njega već osjeća, ne znam kako je to sad kad se gleda, ali astrološki... Ne. Da, ali Marija im je zabranila i onda da ne bi on... Ma mislim, suštine jeste, Marija tamo drži balans, ona diriguje paradom. Ona da ode, tu bi nastao pokoj. Ovo sa Zvezdanom Janom bi, mislim, bilo smešno u odnosu na njih. Pa to bi svako veče, svako sa svakim ratovo na kraju, mislim, bi svi na kraju završili zajedno. Znači, možemo očekivati Zolu i Miljanu u nekoj budućnosti. Naravno, pa kako, mislim. Možda ne sutra. Sad mi je sad lakše, znaš. Nemoj, tako ljudi su se verili, ja ne mogu sad da... Joj, ali tužno je, mislim. Bebica ne zna više šta će, on pokušao da bude fin i dobar muž, ali ne vredi to sa njom. Ajde da vidimo sa Aleksandrom šta misli narod. Je li više voli narod Miljanu i Zolu ili Miljanu i Bebicu? Ili Bebicu i Mariju. Narod, šta voli? Ja mislim da je podeljeno, da većina voli kada je, pa šta znam, ja iskreno više volim kada je sa Bebicom, zato što Bebica je za nju nekako po meni mnogo bolji čovek. Dobro. Dok Zola nju... Misliš da je Zola ne voli? Pa ne voli. Zola, mislim, nju Zola uništava.
po meni, ne pojem. Misliš da Zola ne voli Miljanu? Posle pet godina svega što su ti misliš da Zola ne voli Miljanu? Ne voli. Mislim, šta bebica radi za Miljanu, ja mislim da to niko ne bi radio Miljanu. Pa šta radi čovjek za Miljanu? On je gleda sa Zolom, mislim, ja ne vidim, znaš. Ti to vidiš kao ljubav. Pa, znači čim je gleda sa Zolom, znači da je toliko voli da bi uradio apsolutno sve za nju da... Da sve može da oprosti. Da, bukvalno. Pa eto, neka se onda vjenčaju Zola i Miljana, bebica da bude kum, svi srećni, on je tu, može da dođe ko kum da pogleda. Pa može i bio srećan i tada. Eto, dobra ideja. A mene zanima, izvini, verujem da žene kada dolaze kod tebe u salon, komentarišu zadrugu, jer zadruga je nešto što se komentariše svuda i niko ne gleda, svi gledaju. Pa šta žene kažu? O Miljani, Zoli i bebici ili oni više komentarišu ove druge akcije? Iskreno, ako treba da kažem, kažu da su ludi. Da su ludi, je li? Niko nema pozitivno mišljenje sada. Ko im je najdraži od te... Ko je najluđi? Marija. Marija? I meni je Marija najdraža. Mislim, meni je Marija draga, kao... Jel misliš da je Marija u pravu za sve što priča i što... Pa viš da se slaže sa Marijom da treba bebica da bude sa Miljanom, a ne Zola. Mislim da je Marija u pravu, ali, ma ne znam, meni su oni svi nekako, ne znam. To vam se desi kada nas zove gost. Ništa, nastavit ćemo dalje. Jao, sram te bilo! Ne, nego meni je krivo što čovjek napada Zolu, čovjek pet godina je sa Miljanom, bebica te godinu dana. Ja se slažem sa čovjekom, on je u stvari izno, po moje mišljenje. On je rekao ono što sam ja rekao kad sam bila u salonu, šalim se naravno. Pitat ćemo i Nemanju, pošto znamo da su Marija i Miljana neko ko su dosta... puta su išli po sudovima, što su sa raznim zadrugarima su se sudili, razni zadrugari su njih sudili, neke su oni, sad ne znam da li se sarađivao sa njima, ali u svakom slučaju zanima me ono što smo spomenuli na početku, koliko zapravo ta kleveta iz realitija kad ti neko kaže nešto što možda eto da uzmemo u obzir da nije tačno, koliko ti možeš da tužiš, koliko zaista je sve to verodostojno, sve ti snimci koji postoji i sve ostalo. Pa zaista je verodostojno i može da se tuži i može da se koristi kao snimak, kao dokazno sredstvo na sudu. Tako da siguran sam da će verovatno još biti tih tužbi u budućnosti i znamo da ih je već bilo ranije. Tako da sve je to verodostojno i zaista može da se koristi i u tom smislu svi oni podležu nekoj odgovornosti što javnog nastupa, što prema zakonu. Znači, materijalno-pravnoj odgovornosti, naknadi štete za određenu, za uvredu časti, ugleda ili pretrpljeni bol ili strah koji jedni drugima mogu naneti u okviru samog realitija. Jer su to kompleksne situacije i čak se tu rade i veštačenja, da ne ulazim sad u neke dubine toga svega, gde se utvrđuje da li je određeni učesnik, recimo realitija, zaista je pretrpeo određeni bol. Tako da snimci su tu vrlo, vrlo, vrlo verodostojni. Da, mene sad zanima koliko je neka predviđena kazna, ajde uzmemo za ovo najblaže za lažne klevete i psovke koje se često dešavaju u realitiju, pa sad ako ja odlučim neko ko je svašta rekao recimo za mene, ja ne smatram da je to tako, kolika može biti neka predviđena kazna, da li je samo novčana ili može biti... Pa uglavnom je novčana. I reći ću vam da nisu tako velike kazne, verujte, ljudi često zovu i kažu ja tražim milion nečega, mislim, daleko je od toga. Znači, znatno je manje, recimo 100.000, 80.000, 120.000, 200.000 maksimalno prema sudskoj praksi. Naravno da može da se desi i drugačiji slučaj da je to nešto, jer sud tu dosuđuje kompenzaciju za ono što se dešava. Znači, nije ideja sudska ni zakonska da neko zaradi, nego da dobije pravičnu naknadu, nadoknadu. E sada, znate i sami u kakvom vremenu živimo i ako imate nekog iz realitija, ako zarađuje, ne znam, ovoliko ili onoliko, uvek se sud upodobljava sa onim realnim stanjem, prosečnom platom i sličnim stvarima. Tako da ne treba niko mnogo da se nada da su to sad neke milionski iznosi. Jesu značajni, ali nisu milionski. Znači, smijem u emisiji da ga uvredim, neću puno da platim. Pa, ako tebi nije žao 80.000 dinara, može slobodno. Još nešto me zanima, eto, pa ćemo nastaviti, izvini, Ana, ali opet vezano je za tu temu, za Miljanu. Miljana je učesnica realitija koja je u prvu sezonu Zadruge se pojavila kao trudna.
I po prvi put imamo sada tog čovjeka koji je napravio dijete u istom ovom realitiju. Sada su svi tu i ta njena dva dečka oko kojih se sva ta priča vrti. Sad mene konkretno zanima to vezano za dijete. To je nešto što je dosta kompleksna priča. Dosta osporavaju i Miljanu i Ivana koji nije, kako se zove, gledao to dijete. Koliko on ima pravo da gleda dijete? Kako se to sad sve gleda s obzirom da on je se izvlačio na to da mu nisu dozvoljavali? Da li bilo ko njemu može da zabrani da gleda svoje dijete? Pazite, to je već baš ozbiljan deo priče, jer dete je najveći zaštićeni, recimo, i subjekt i objekt prava. Znači, zaštita deteta je na prvom mestu, bukvalno i gledajući partnere, vanbračne, bračne, roditelje i tako dalje. Znači, najveći zaštićeno dobro je dete. Kada neko ima situaciju kao što je imao Ivan, on apsolutno je dužan da se, bez obzira što su, ako su vanbračni partneri, da se o tom detetu stara kao da je u braku. To je broj jedan. Broj dva, u slučaju da je dete dodeljeno majici, odnosno da je sa njom nastavilo da živi, faktički, postavlja se pitanje kako je nastavilo, zbog čega je nastavilo, ako to nije utvrđeno sudskom odlukom. Znači, kako to da otac nije mogao da viđa dete, to je vrlo kompleksna situacija, imajući u vidu da je reality u pitanju. U svakom slučaju, on ima pravo da viđa dete kao otac, a da li su oni uredili svoje međusobne odnose, to možemo istražiti negde kasno. I još jedna stvar koja mene zanima, da li je majka ta koja ima prvo koliko su oba roditelja sve okej i sposobni da se brinu o detetu, da li je majka ta koja ima prednost, ako je sve isto, iako i jedno i drugo žele da izdržavaju svoje dete? Ko tu ima prednost? Po zakonu ne. Znači, po zakonu su i majka i otac jednaki u vršenju i obavljanju svojih roditeljskih dužnosti. Znači, nema nikakve razlike zakonski, niti majka, niti otac imaju prednost. To je ono broj jedan što moramo da znamo. E sad, to se često meša sa sudskom praksom gde sudovi nakon razvoda braka dodele dete majci, jer je to mnogo češći slučaj. Dakle, kad je neko u zajednici, bilo bračnoj, bilo vanbračnoj, i prava i dužnosti su jednaka. S tim, kad su deca u pitanju da prvo imaju dužnosti, pa onda prava. Dužnosti da ih vaspitavaju, da ih nadgledaju, da ih čuvaju, da ih školuju itd. A zašto je onda praksa da se dodeli majci? Evo, ja sam iskreno mislio da je to čak i neko pravilo, da ukoliko je sve okej, da dete ide kod majke. Pa, praksa je zasnovana na tradiciji. Dakle, tradicija je takva da počevši od one stare, da su muškarci išli u rat, a žene ostajale kod kuće, preko toga da razvojem neke industrializacije i bilo čega kasnije mi dobijamo da su muškarci bili više uposleniji, išli na posao, žene ostajale kući, i to je ta neka praksa koja se sada menja jako sporo, jer je dan danas takva situacija, ali ostala je ta praksa i jednostavno ona sad za sad teško će se promeniti u neki dogledno vreme, naravno 10-15 godina. Mi ćemo sad otići na kratak blok reklama, onda ćemo naravno nastaviti sa pričom o Miljani i bebici, da čujemo i šta to Sedma sila ima još da kaže o njima i šta Ivan Gavrilović, kao neko koji ih je to i pozna i bio učesnik tog realitija, misli o svemu tome. Idemo na kratak blok reklama, brzo smo nazad. I dobro večer, poštovani gledalci, vratili smo se nazad, kao što smo obećali, bile su to kratke reklame i sada nastavljamo sa temom koju smo i komentarisali, jel tako? Istina, a to je Miljana, Zola, Bebica i Marija i ajde čujemo šta se sve to piše po Pinkeresu o njima i komentare ljudi, vi to možete pročitati sve i svašta, mogu misliti od nekog koji ih obožava do nekog koji vjerovatno nema baš najljepše mišljenje u svemu što se dešava sa njima. Složit ću se sa njegovim mišljenjem da su, kad čitaš komentare i u kontaktu se s ljudima, podeljenih su mišljenja. Neko voli Miljanu i Zolu, dugo ih gleda, već ovo je treća ili četvrta sezona, sad ću se ja malo... Ja sam iskreno naviko, ja ti kažem. Više ne znam, ali znam da je duže sezona su zajedno, opet s druge strane, prošle sezone je Bebica zajedno sa njom ušao, pa je bilo raskida, bilo pomirenja i svega toga, neko je voli sa Bebicom. Opet Marija je negde stava, i to konstantno ona i ponavlja za crnim stolom, on je bio tu kad je Miljani bilo najteže, kad se borila za život, Bebica je bio tu sa mnom, Dobro, ali da li opet to negde dovoljno, kao eto, bio si tu kad mi je bilo teško, okej, i sad, i ako ga ona više ne voli, treba da bude sa njim zbog toga što je nekada bio dobar prema njoj. Ali Marija je tako verovatno mirna, ali tako?
Da, u suštini. Ali ono što jedino što se meni čini kada ih gledam, što se ne postavlja pitanje je šta zapravo Miljana želi. Da li ona želi Zolu, da li želi bebicu, ali ni ona ne zna šta želi. Jer evo, klasičan primjer je ne ova sažurka, nego prethodna. Ona je videla da je Zola preko puta Anite, odmah uhvatila bebicu za ruku i to je to, gotovo. Sad, oni opet s druge strane u Beloj kući komentarišu, Miljana je srećnija kad je sa Zolom, vidimo je na smejaniju, dolazi našminkana u program, sređena, kad je s bebicom, ona je u duksu s kapuljačom, s naočarima. Ima sukobe s ostalim zadrugarima, što smo spominjali, dosta često, da. Tako da to je prosto, a ne može da se ospori stvarno da je Miljana showman i da je Miljana tamo neko koje prosto... zanima sve, ova tema stvarno zanima sve. Da li je možda neko od vas kontaktirao Sinišu ili nekog povodom veridbe? Jesmo, stupili smo u kontakt sa Sinišom, odmah sutradan, utorak se u emisiji Amidži Show je on ju verio, mi smo odmah sutradan naravno stupili u kontakt sa Sinišom. U suštini, Siniša kaže da bi najviše voleo da to bude na 31. godišnjicu braka njega i Marije. Kada je to? Da, venčanje bebice i Miljane. On je zadovoljno. On je za to, a sve ostalo... A kada je ta godišnjica? Jao... Jel ove godine? Ove godine, ove godine. Znači, Siniša je za to da svadba bude ove godine. Da. I da su isto vreme slavi svadba bebice i Miljane i godišnjica Marije i Siniša. Gradsko Niš, ceo Niš. Ceo Niš? Ceo Niš. Da li će doći neko od bebicinih? Žena, deca. Stupili u kontakt sa nekim od... Još uvek, nažalost, ne. Ali potrudit ćemo se maksimalno da dođemo i do nekoga koja se njih... Oni se kriju kao zmijeno. I sad se seti jednog pitanja kad smo rekli ima ženu i decu, ali prvo da čujemo Ivanov komentar na sve ovo. Ivane, poznaješ Miljanu, upoznao si je. Kakav je tvoj komentar na sve ovo i šta ti misliš, je li ona bliže bebici, bliže Zoli ili možda njoj čak nije stalo ni do jednog od njih dvojice? Ma ne, ona je u svom svetu od kad ja poznajem Miljanu. Da, ali je neko svakako ko je zanimljiv, ko privlači pažnju. Bila je najglasnija za Crni stol, to su tek početci njena. A Marija u svemu ovome, kako bi nju prokomentarisao? Pa ona je jedna onako, znaš, ona je legenda. Ona u ćošku diskoteki, ona sve nagleda, sve kako to treba da bude i tako dalje. Ali, pošto zaista, dosta sam u studiju i to ne mogu da pratim. Znaš, poznam sad novu ekipu koja radi u moj novi CD i tako dalje. I doktora Nemanja Petrovića koji će biti zadužen za vizualni ovako izgled naš. Da budemo lepi kao ti. Hvala. Slušaj, pa meni je ono logično Zola i ona, 6 godina, ovo što si ti rekao. Oni su već dugo, oni se stvarno gotive i to, ja ne znam sad, bebica kako upao tu kombinaciju, da li zbog neke slave, da li da hoće da se, znaš, ne znam. Pa to je nešto što se svi pitamo, ali niko nekako nema odgovor konkretno na to. Ja pretpostavljam da ipak prevladava ta neka strana gde on hoće da bude uz nju, da ima neku priču i da naravno, ali ja bih razumela da kada smo to pričali prvi put kad se bebica pojavio sa Miljanom, ali ipak skoro 2,5 godine, je li tako? Kako je on prvi put sa Miljanom ušao. Zašto ja mogu samo da izvište pregan? Svi ljudi koji se stvarno stalno u realitu, oni žive realiti i napolje. Po meni. Da. Koliko ja znam. Mislim, nisu svjesni kad je realitija, kada nije. Život im je postao realitija. Hoćeš da kažeš da je on ušao u taj tok realitija i da... U taj drill, taj drill. Mislim, to i to je to. Takva priča i prosto ne može izići iz toga i to je to. I on, ja mislim da... Ako stane nekad neka sezona i to sve, mislim, morat će... Ja bih još pitao samo Nemanju kratko, pošto moramo ići na sljedeću temu koja je jako zanimljiva, koja je na svetu privlači ovih dana. Kratko, Nemanja, ako može kratko, ako ne, možemo im preskočiti to pitanje. Krenula je bila neka priča da je bebici Miljaninom trenutnom, eto, vereniku, zabranjen pristup njegovoj deci, pošto je on bio oženjen, imao je porodicu, imao je 2 dece. Sad mi ne znamo koliko je to tačno, da li je proverena istinita informacija, ali... Da. Pričalo se o tome da je dobio zabranu 2 godine da prilazi svoje ženi i deci. Šta je čovjek negde morao da uradi da bi dobio toliko dugo zabranu? Da li on i sada u braku? Ne. Ne. Da. Pa znate šta je mogao da uradi u ovom konkretnom slučaju bi možda ne bi bilo pametno da kažem, ali ajde sad kratko, hipotetički, kad se tako nešto desi, to je ljudi uglavnom nasilje u porodici ili neki teži... Da, znači moralo je biti nešto ozbiljnije, nije moglo biti bezazleno... Da bi došlo do zabrane. Nije mogla tipa ona da odluči da ne želi da gleda i da samo zatraži tako da ne prilazi. Teško mora da dokaže, teško mora da dokaže.
Dobro, nastavit ćemo dalje. Ko zna šta li je tu bilo? Njih spomenuti, ali u svakom slučaju vreme je da krenemo na temu koja, eto, pratimo od kad je počela. 27. decembar je krenulo zvanično sve od prvog poljupca Anđele i Zvezdana, a to se i dalje nastavlja. Prvo o kome ćemo pričati su bračni par koji više nije bračni par. Zapravo oni nisu ni bili bračni par. I to je ono glavno pitanje koje ćemo večeras pitati Nemanju, jer se to osporava. Oni su 13 godina bili u vanbračnoj zajednici. Preko 30 godina to dvoje se ljudi poznaju i tako da ako uzmemo sve to u obzir, negdje možemo shvatiti koliko im nije sve jedno i koliko neke njihove pokreti reakcije možemo opravdati i negdje shvatiti, opet neke druge ne. Ajde da vidimo šta su u nedelji za nama između ostalog radili Ana i Zvezda. Bilo je tu dosta highlightova sa njima, naravno svakog dana, jer su imali ozbiljne sukobe. Jedan od najzanimljivijih, tačnije polivanje pečenje, mi smo izabrali da pogledamo večer. I najteži. Jel ovo gospodin New Balance? Što ja baš volim tu marku? Ja volim. Evo ću se skloniti. Šta je zvezda? Šta je bio? Kako tako pitam? Ma ne, pitam se šta je bio. Kako mi ćeš? Šta se dešava? Pitam te šta radiš. Ništa ne radim. Ništa ne radim. Šalim se, to je bila fora. Samo skupite da te ne budu nosi. Inače, pitu si me 3 dana šta imam da jedem. Ali nema vas. Pa to mi kažeš da? A neću da ti kažem, Miljan je sam došao i svaki dan i ujutru i popodne uveče me pitu da li sam jela, da li sam spavala i kako sam. I da li imam da jedem. Moguće sad da izgovaraš? A, moguće, samo te puštam i gledam. Ti mene puštiš i gledaš kude koga ona na... Mi govoriš da nemoj da... Šta glumiš sa mnom, Spasojević? Pošto me jako zanima. Naravno, to si... Odmah ćeš da odiš. Osta što ne pričam s tobom. Znaš kada će pričam? Nikad. Sam videla da se svađate tu dok si ti jela. Ti si mu prebacila što ti nije donosio hranu? Ne, tako mu nisam prebacila. To što on priča, nek se puste klipovi pa nek se vidi. Da, Lana njega juri. Eto, toliko. Ja si mu prebacila što komunicira sa Anom Spasojević? To je najbitnije. Šta pričaš, Mićo? Ti si došao ovdje da mene pitaš šta ja pričam s Mićom. Eto, to je mnogo bitno. Pa nisi ni žena više da mogu da ti se pravda. E, izvrće, Ivana, sve izvrće. Dobro, ja ne znam šta trebam da uradim. Izde, nisam reč lago. Reč jednu nisam lago. Pitao sam mi kako me spasavaš. Šta je odgovor? Evo, dajte, pitajte kako me spasavaš. Zbog Zbog čega si ušao u zadrugu? A sad ušao, šta? Šta zbog čega sam ušao u zadrugu? Što kačeš leđa, bre? Što mogu? Pogledaj me u oči. Evo, gledam da. Pa ti sad ušao u zadrugu, bre? Šta sam ušao? Da uzem pare? Zbog? Zbog nas. Što sam ja ušla u zadrugu? Pa, ne. Da bi uzela pare za nešto što ti nisi za nas obezbedio. Pa, kak' je to veze mogu... Šta? Velike veze ima. Kak' je to veze ima, majke ti... A šta ja ne bi podelio s tom ovo, šta? A? Sram te bilo. Šta me sram je bilo, znaš šta? Sram te bre, bilo, sidi se bre sebe bre. Ja nisam izašao pa nije. Svojih kodeksa pogaženih svega. Ja ne mogu se stidim, jel ti? I nemoj nikada više u životu da si mog mangupa uzeo usta. To ti ja kažem sada. Bolje ću. Jer ta isti o koga pominješ mi je najveća podrška da uđem ovde. Samo toliko da te obavesti. Ne, nego ću tebe da pustim da me ti usereš. Ja da te userem? Kao što si me usrao. Sad tako što ćeš to da uradiš. Šta sam ja uradila? Miša, uzmi, daj mi. Prijatelji se javljaju u nevolji. Svaka čast, svaka čast. Sad će tek da vidi šta će da je. Ajde, probaj. Sad ću tek da vidi. Ajde, probaj. Evo, sad ću ovdje. Ajde, probaj. Evo, sad ću ovdje. Sad ću da ti se userim u živo. Ajde, useri mi se u živo. Do još mi se useri u živo. Ne, pošto si ti velika. Sad ćeš da polomiš sve ovdje i to je to. Samo se verbalno raspraviti na normalan način. Pa ne može se. Nemoj, Zvezda ne. Zvezda ne. Svinjo. Na mene ću. Svinjo govnarska, da, Smiri se, Zvezdane, molim te. Smrdljiva.
Raspala ona. Miće, idi pošete kuna te pozdravio. Nogna, klošarko raspala. Idi, skuliraj se malo. Klošarko raspala, da ti to pričaš. Da, ja to pričam. Rade bilo klošarko. Da, da, da. Ona najmednije jadnija. Da, da, da. Ja neću reći, naravno. Ti si zlo, bre. Ti si zlo, bre. Ti si zlo, klošarko. Sram te bilo. Zlo. Ti si zlo. Sad ću ja da budem. Ti si zlo. Sram te bilo, bre. Da možeš to kažeš. Zlo. Naravno da mogu. Mog samo da mi objasniš onda, pošto si toliki šmeker, veliki, kako se zove, što radiš sad ovo, govnar? Što ti radiš ovo? Šta te vole, radim, ja tebi ništa ne radim, pošto mogu da radim šta hoću. A ja te pitam što ti radiš ovo kad me teraš od sebe. Seljačke fore. Koje bre seljačke fore? Koje radiš? Koje bre seljačke fore bre za klopu da mi prebaciš, brate, da li? Pa nemoj da vrištim bre, govno jedno. Nemoj da vrištim bre. Nemoj da mi ti glumiš bre idiota bre, majmunko jedna odlokna. Kako te nije sramota, prebacila si me, da, prebacila si me. Prebacila si mi bre, smrade za kranu. Samo najbolja drugarica. Šta te vole, koji je meni najbolji drug? Šta te me vole, koji je najbolji drug bre? Kako te nije sramota, mi nije me sramota. Pa pokaži onda, kaži bre, klošar, ko šta si bre? Klošar. Da, kad te nije sramota da izgovoriš to bre. Zvezdare, šta se dešava? Šta se dešava bre? Da ne kažem šta se dešava. Kao, Miljan, drugi dan ne pitaš me šta je ovo Miljan mi donosi. Uopšte ti tako nisam rekla i tako ti jadno nisam rekla, nisam jadnica. Da mi reći umre, isto se... Tako, samo se kuni ti u saru po ceo dan. Sve i vas i reality duši, donarski sve. Proći će ovo govno! Jebaću vas, pađeviška. Proći će vam ovo govno, jebaću vas sve na redu. Koga zaslužuje? Pa neće mi, pa ta osoba koju sam ja pomenula je da je moj... Opa! Čekaj, to to. Stoko. Dobroveče, poštovani gledaci, gledate Red televiziju, emisija Redaljka je u toku. Pogledali smo još jedan highlight i akteri ovog highlighta bili su Zvezdan i Ana. Šta se to dešavalo sve protekle nedelje? Gledali smo onako ono najzanimljivije u ovom highlightu, a sada ćemo i komentarisati sa našim gostima. Ko se sada uključio? Sa nama je večeras tu Ljiljana Smiljanić ispred Astro centra Fon Lider. Tu je i glas naroda, Aleksandar Đorđević, moj frizer, odmah ću da kažem to. Jel znalimak Saša? Ne, ne, Aca. Aca. Nemanja Milošević, advokat. Nikola Žukić, predstavnik sedme sile, Pink RS i Ivan Gavrilović. Od koga sada krenuti? Ajde, hoćemo da krenemo od Nemanje, s obzirom da eto svi komentarišu da li se njihov odnos vodi kao... Ako krenemo od Nemanje, to će se sad... Ajde krenemo. Ili hoćeš Nemanju za kraj? Da, pa mislio sam, ali ajde, zaista kad smo započeli taman da razjasnimo, možda će ljudi drugačije komentarisati posle Nemanjinog izlaganja. Ajde prvo to, vanbračna i bračna zajednica, kolika je razlika, pošto sada, eto, Anđela ima priliku da se vadi, da kažemo tako, na neki način, kao oni nisu bili u braku, bez obzira što su 13 godina živjeli zajedno. Kolika je razlika između vanbračne i bračne zajednice? Ana, je li tako? Anđela. Anđela je devojka koja je... Dakle, razlika postoji. Razlika postoji. S tim što nije toliko velika sa te strane kada posmatramo. Dakle, šta kaže, ajmo taj zakon malo da dotaknemo. Kaže da je vanbračna zajednica trajnija zajednica, a 13 godina je trajnije, između muškarca i žene, i da ona u tom smislu ima sva obeležja bračne zajednice. E sada... Je li treba da prođe kao 3 godine? Da. Ili kao nema određeni period? Nema određeni period trajanja, to je sudska odluka, znači sudsko mišljenje koliko je to bilo ozbiljno ili nije bilo ozbiljno. E sada, šta je specifično kod vanbračne zajednice? To su imovinsko-pravni odnosi.
Dakle, ako ima dece, a mislim da ovde nema, nemaju zajedno. Nemaju zajedno. Tako je. Onda su to imovinsko-pravni odnosi, jer pazite, vanbračni partner je dužan da izdržava drugog vanbračnog partnera ukoliko ovaj nije sposoban za rad ili nema posao. Znači, da li ima posao, da li je neko stalno zaposlen ili nije. I onda se postavlja pitanje tih imovinskih odnosa. Takođe, ukoliko su radom stekli nešto za tih 13 godina, smatra se zajedničkom imovinom, kao kod bračnih drugova. Znači, 13 godina ste u vanbračnoj zajednici, steknete, ne znam, televizor, stan, bilo šta, to je zajednička... Nema veze ko je kupio. Nema veze ko je kupio. Aha, dobro. Ja više ništa ne kupujem. Ne, znači, sad faktički sve oni što zarade u realitiju, na kraju, koliko bi htjeli jedno drugo da tužimo, to bi moralo da se podijeli. Pazite, da li su oni sada u vanbračnoj... Da, sada nisu, ali prvih par mjeseci su bili u toj vanbračnoj zajednici. Da, ukoliko su bili, onda da. Znači, Ana može faktički ozvezana da zahteva da ono što je on zaradio prva, koliko, dva mjeseca, da kažemo, da mogu da dele na pola. Tako je, ukoliko su u to vrijeme bili u vanbračnoj zajednici, a to ljudi često ne znaju i onda posle neko od njih čuje pa traži. Tako da može da traži, jer se sve to smatra zajedničkom imovinom. Znači, ta dva mjeseca je on radio i za nju. Po zakonu. Znači, to je zajedničko. Tu je bila priča da je ona, valjda, to će se tek razriješiti, možda je Nikola i Pinkeres bolje upućeni, ona je, koliko sam ja shvatio, prodala jedan stan svoj koji je imala da bi vratila neke njegove dugove, pa sad ona zarađuje sebi za stan odvojeno od njega, tu se sad oni već nešto raspravljaju, ulazi se u dublje neke priče. Da li, kako se zove, ona može da zatraži sutra na sudu, da kaže to je bilo tako i tako, ja sam prodala svoj stan, ja sam dala i to, ja sam njega izdržavala, pošto je čak i ta neka priča bila da je on živio kod nje i sve ostalo, da li ona može da traži bilo kakav povrat novca, bilo šta? Svakako da može. Tu imate porodično pravne odnose i imate obligaciono pravne odnose. Znači, po dva osnova. Po porodičnom pravnom odnosu, ovo što govorimo o vanbračnoj zajednici, da ako jedan vanbračni partner vrati dug ovoga drugoga, on je dužan da mu to, ukoliko ovaj traži, da mu nadoknadi. A sa druge strane... Iako je on, izvinite što vas prekidam, iako je on svojom voljom prodao svoj stan... Tačnije, prodala svoj stan, znači ona je svoje voljom prodala svoj stan, vratila njegove dugove, sad ipak došla do ove situacije, predomislila se hoće svoje pare jer nije srećna što je vratila njegov dug jer je verovatno shvatila da nije zaslužio, znači ona sada može da traži od njega da on njoj da te pare i dobila bi na sudu. Tako je, znači ukoliko ona je nekako morala biti upoznata da, ne ona, nego ajde uzmimo sad hipotetički bilo ko, da partner ima dug, kako ona ili bilo ko zna da neko ima dug, znači partner je rekao. Dobro. Čim je rekao, on je negdje, da kažemo, saglasio se sa tim da ona proda nešto ili bilo ko od nas ili nešto da proda da bi se dobio neki novčani iznos koji će služiti za povrat tog dugovanja njegovog. Jel ona mora da ima neki dokaz da je vratila taj dug ili... Da, mora. Znači, ako nema dokaz, ništa. Ako je samo na reč... Ako je na reč, teško. Reč protiv reči, teško će dokazati. Znači, za sve su potrebni dokazi. Apsolutno. Zato su zadrži... Koliko ima kamera? 360. Pa ti sad... Možda i više iz sezone u sezonu. Očekujem da ima i više kamera. Pa ti sad imaš dokaz ako hoćeš. Ako su vršili transakciju, zadrži, onda imaju dokaz. Dobro. Nemanje, vraćamo svakako još na priču, jer ima dosta tu da se razglaba, ali eto, da uključimo i ostale aktere večeras, da čujemo i druge uglove. Pinkeres. Znamo koliko je zanimljivo sve ovo što se dešava između ove trojke. Ana i Zvezda svakako su privukli veliku pažnju. Jako su nova lica ove sezone, po prvi put ih vidimo makar u realitiju. Jako smo za Zvezdana zbog njegovog slavnog oca čuli možda i pre, zbog svega što se dešavalo u njegovom životu. Koliko sada i kakva je negde, kako se određuje javnost, kojim je tu sad draži, koga više podržavaju u ovoj trojci? I da li ih ima možda na strani Zvezdana i koliko, pošto nama se ljudi većinom javljaju za Anu i Anđelu, dosta više za Anu, ali ima ljudi koji su Anđelu i nekako se dijele između te dve žene. Da li ste možda negdje postavili komentar? Nekako Zvezdan najmanje komentarišu, a u stvari on... On je sve začinio. On je sve začinio, da. Pa negde, ja bi se samo složio sa tim što si ti rekao, takvo je stanje. Retko gde može da se nađe da se pročita, jer... U suštini, kako oni to gledaju unutra,
njene Anine reakcije, mnogi su od nje, što su i komentarisali unutra, po ulasku njoj je ulazak bio bum i svi su očekivali da ona tako ostane. Međutim, razumljivo je u toj situaciji i ona, i sam si rekao, njih dvoje su prvi put u realitiju, prvi put se susreću sa kamerama, sa svim pritiskom. Negde je razumljiva reakcija njena da popušta. E sad, taj odnos Sane i Zvezdana, o tome će se tek pričati, siguran sam u to, jer se i ona sama pronašla negde mirnu luku kod Zorice, koja se često poverava, s kojom često razgovara o svemu tome. Tako da ja još uvek, koliko god je prošlo vremena, ne bih pričao mnogo o tome, jer će se o tome tek pričati. Mislim, nemamo dosta informacija šta se dešavalo u njihovom životu, to je ipak period od 30 godina. Ko zna šta su sve oni prošli i mislim svi jedva čekamo da se to još više pokrene, ali za sad ovako kako jeste, kako ljudi komentarišu upravo to što si spomenuo vezano za Zoricu, da li je možda pogriješila što je toliko se povjerava Zorici ili negdje gledaju da je to njena prava opcija? To ti je, opet se vraćamo ono jedno ti isto, opet imaš podeljena mišljenja o svemu, ti generalno i u životu imaš podeljenih mišljenja za sve. Teorija zavere ima milion kada je u pitanju pre svega zadruga, a i sami zadrugari koji su u Beloj kući. Prosto, očekivalo se negde da će Ana naći nekoga, Ana je našla nekoga koja razume. Ali moram odmah da te prekinem, a našla je i Miljanu. Ako se setimo koliko se poveravala Miljani, pa je došlo do one žurke i videli smo kako se Miljana ponašala sa Zvezdanom. Ajde, ako već su nekako ljudi podeljeni što se tiče Zorice, sigurna sam da su ovdje bar bili onako oštri kada je u pitanju odnos Ane i Miljane. Svakako, ali opet s druge strane, nekako Ana je od samog starta, od samog ulaska i prosto priče koje ona priča sa Zoricom nisu bile iste kao koje priča sa Miljanom. Ona je svoje poverenje u ovom momentu dala 100% Zorici. Misliš da je ipak ona videla da ne sme toliko da veruje Miljani? Pa mislim donekle da da. I hoću još nešto da te pitam, pa da nastavimo dalje. S obzirom da nekako čini mi se poslednje vreme našu emisiju više zovu žene, pa da, možda je žene više pogodilo sve ovo. Da li si primijetio možda, da li više ispod naslova više komentarišu žene ili muškarci ovu situaciju? Pa ne bih te sada, da budem najiskreni, ne bih te slagao, nisam obraćao pažnju na to da li više komentarišu žene ili muškarci, jer prosto i sama znaš, komentare na platformama kao što su i YouTube i koje god društvena mreža, opet s druge strane ti ne znaš ko stoji iza tog lažnog profila, on može da se zove... Pa možda piše Mira, ispod je... Može da piše čokoladna krofna. Da. Ne mogu utvrditi da li je muško ili žensko. Ali hvala na sugestiji, za sledeći put ću da se spremim. Da propratiš, zanima me. Da li su više žene ili muškarce? Recke ću da stavljam i dolazi. Ja očekujem da prate jednako i žene i muškarce, samo su možda žene slobodnije da prokomentarišu sve to, pogotovo ako su nešto slično doživljene. Opet s druge strane, kad već pričamo o tome, imamo i Necu koji se ne libi da kaže svoje mišljenje kako god ono daje, dok komentariš opet unutra da ima, da vlada to strahopoštovanje, ali kako ušla Ana, ona ga je smanjila. Ali i dalje misliš da vlada? Mislim da da. Više je razloga za to. A mislim da nema veze pol s tim. Da, nego više je razloga za to, upravo to. Neki se možda plaše iz nekog razloga da komentarišu tu temu, neki vide koliko je bitno ta tema pa ne žele još da joj davaju na važnosti. To smo juče baš pričali kada je Đedović bio naš gost, jer ima, kao što je Miljana recimo, kada je osjetila da možda nije ona baš glavna tema u tom trenutku, već je okrenula list i krenula da napada Anu. Miljana i Marija. Da, pa sve moguće. Kod njih je, kažem ti, kao i na početku što sam rekao... Ti napadi Marini, gde ti možda vidiš taj napadi Marini prema Ani? Da li možda baš to da vide da oni više nisu baš ta priča broj jedan? Marija je neko koja je kroz sezonu pokazala da ona iznosi stav za crnim stolom u odnosu na ono što se trenutno dešava i u odnosu na ono što ona trenutno dobija od informacije. U smislu informacije o dešavanjima. Ono što vidi ona za stolom, dobro? I u kući. I sami imali ste, pratim vašu emisiju često, to jest redovno, imali ste one kao mim sa slikom gde Marija sedi u kazinu i prati kamera u kazinu, posebna Marija. To je u stvari stvarno Marija. To je u stvari stvarno Marija. Ona sedne na žurci i pažljivo prati ko šta radi i ona na osnovu toga formira mišljenje. Što je ona i sama rekla?
Da, ali promijenila je mišljenje, što bi rekao Branko Đurić, drastično je promijenila mišljenje, i to skroz, od toga da je podržavala Anu i napadala Anđelu, do toga sada da napada Anu, a brani Anđelu. Da li misliš da su to neki njeni viši ciljevi, to što te negdje pitam? Znaš da malo ona je svjesna sada da je njihova priča ipak malo u drugi plan sprem Ane, Zvezdana i Anđele, koja privlači dosta više pažnje u ovom trenutku. U prevodu, koliko Marija voli da su Miljana i ona i cela njihova priča u kadru? Pa vole, ali su isto tako i svesne da su u kadru. Jer su i svesne da koliko god postoje Ana, Anđela i Zvezdan kao posebna tema, svaki odnos je tema za sebe, normalno. I svesne su da su i one bitne. Oni unutra to dele po tome, čuli ste sigurno u par navrata, kao dobio sam pitanje u 16:30, ja sam sada nebitan, ili onda naprave nešto kako bi postali bitni. Mislim, to su sve, opet kažem, neke njihove teorije zavere unutra. Tako, a u stvari nisu ni svesni šta se dešava napolju i da tu nema veze sa vezom. Uopšte. Ali dobro, hajde da pitamo i Aleksandra, da li si ti, Aca, bio jedan od onih koji su imali obaveze kada je trebala da uđe u zadrugu bivša žena Zvezdana, Ana, pošto svi smo imali obaveze, u stvari smo svi sedali kući i čekali taj famozni ulazak. Pa imao sam obavezu, ali... Si gledao. Gledao sam, da je. Kako ti komentarišeš ovaj odnos i na čiju si ti tu strani? Pa iskreno, ja sam na Anđelinoj strani. Podržavam ljubav, zato što meni je... Mislim, nije mi bitno uopšte da li je neko ožen... Gledamo sad sa druge strane. Ako se neko zaljubi... Samo ti pričaš, smeši ti se zadruga. Ne, ako se neko zaljubi nekoga, prosto tu emocije vladaju i protiv toga se ne može. Dobro, ali postoji nešto što se zove moral, etika i tako, te neke nebitne stvari koje bi mi mogli možda pratiti, i kada vidimo da nas privlači neko koji je možda zauzet, možda bi mogli nekako skrenuti pogled, otići u nekom drugom smjeru. Pa postoji, naravno, ali ako se desila hemija između njega i nje, prosto se desila. Misliš da nisu mogli to da iskontrolišu, da je to toliko bilo jako? Pa mislim da da. Ali da li ti deluje Zvezdan, eto, ti misliš da, evo, sad smo gledali ovaj highlight, da li ti deluje Zvezdan kao da nema nikakve emocije prema Ani? Ima. Kako je onda moguće da mu se dala toliko Anđela? Pa moguće, mislim, ono, zgodna, mlada... Pola grada i tako. Radit ćemo se brzo da komentarišem Anđelu, pošto imamo highlight sa njom, a sad me zanima konkretno što misliš o ovom bračnom, to jest vanbračnom paru Ana i Zvezdan. Kako ti se oni čine? Kad bi ostavili Anđelu po strani, što se kaže. Da, kad bi ostavili Anđelu u ovom trenutku po strani. Da li ti tu vidiš hemiju, pošto vidimo kako se oni ophode jedno prema drugom, da su tu često neka grljenja i pored svega što im se desilo? Pa mislim da postoji ljubav svakako između njih dvoja, samo što je to više možda neka navika. Misliš prijateljska? Čuli smo da Zvezda ima neki problem sa srcem, to izgleda to da dve devojke voli u isto vrijeme. Znaš onu pesmu Čovjek sa srca 2? Da. Verujte, to sam ja. Eto, tako da, moguće i to. Ajde da čujemo i Ivana Gavrilovića. Ivane, kakav je tvoj komentar na ovu temu? Ti si negdje nešto možda slično doživio, kako bi ti sad ovo prokomentarisao iz tvojeg ugla? Učesnik si bio realitija, da li možda možeš naći neko opravdanje za sve ovo što se desi? Mislim, taj flashback možda se desi u svakom momentu, ali je neopravdajući sa ženske strane nekoga koja je napao neku osobu. Ako se Zvezdan u tom momentu baš nije tako snašao u početku i tako dalje. Naravno, Ana je ušla, ono, srcem je ušla tu. Mislim, ne zato da bi mu se kao nešto svetilo što su svi mislili, nego zato što ga voli i što pokušava da spasi što se spasti može. Znači, i ti misliš da se ona negdje i dalje lomi i to da želi da ga spasi, opet i ne želi? Ne, ne, na 100%. I to će tako da traje, nevezano da će da bude zajedno oni u reality ili neće, ali će to... Na neki način se ispegla posjeti svega to kad se to završi. Jer nema ona razloga da ulazi tu da on više nju ne interese, znaš. To je... Da, dobro sam rekao. Da, i dalje ga zanje. Znači da je to jedini njen razlog da uđe u zadrugu je da bude pored Zvezdana i da proba da spasi ono što spasite može. A ja mislim da može i tekako, mislim... Misliš da može da se obnovi... Ma to su neke, vidi, pa ako se neko shvati ekstremne situacije kao što su te situacije gdje su svi zajedno u jednoj kući 50 ljudi i tako dalje, kao što smo mi doživljavali te stvari
I ako čovjek se iskustvom, kao što sam ja, mogu da ti kažem da se tu promeni, da se tu desi, ne znam nije šta. I kad se prizoveš takoj pameti i tako dalje, da itekako može se promeni, da itekako sve to može da bude oprostivo i da ta neka duhovna ljubav i ta 15-godišnja veza koja je njih vezala i da su imali sigurno mnogo, mnogo više hiljade priče nego ovih koliko što... Nikola, samo htio si nešto da dodaš ili... Pa što se tiče tog dela vraćanja... To je ta ljubav, to je ljubav, nema šta. Negde ono što se moglo primetiti od polivanja pečenjem, od tog momenta je Ana negde se osetila, a izrazit ću se poniženom, da nju čovek kog ona voli poliva pečenjem... Pa kako da se ne oseti ponižen? Te, s druge strane, setimo se razgovora od pre neki dan kada je Zvezda nju odveo u spavaću sobu i kada je rekao da godinu dana je jedva čekao da je se otarasi, da nije mogao da prosto da je više i da je gleda i da bude. Ali da li je možda to čak i veće poniženje nego ovo polivanje sa kad razmislim da. E, dobro, nije htjao baš da je povredi. Ne, ali te izjave tamo su, znaš kako, polu su svesne, polu su nesvesne. Pa da, ali ima i onaj deo kada, pošto se priča krenula da se razvija, da se širi, da su oni pričali o tome i da njoj to Zvezda rekao jer se i sama poželjela. Kada je pričala sa Zoricom, ona je jednom momentu rekla, to je ono što je meni negde u ušima ostalo, je Zvezda njoj je zamerio što je ona povela njegovu bolesnu majku u avion da ode kod njegovu posetu. Zamerio? Zamerio je to. Zašto zamerio? To moraš da pitaš Zvezdana. Iskreno. Pa vidi, imam ja svašta što bih pitala Zvezdana. Ali ja se opet vraćam na onaj početak moje rečenice i početak samog izlaganja je da ne bih se udubljivao u taj odnos jer će se o njemu te pričati sami oni pričati. Ajde, reci, hoćeš ti? Ajde ti, izvoli. Nekaj sam da pitam Ivana, pošto pričali smo kolika si ti legenda bio u 90-ih. Sve, dobro čitaš mi misli. Pa dobro, znam. E, to je to. Da li si ti čuo za Zvezdana pre? Za njegovog gota svakako svi jesmo. Da, ja sam znao da što je bio, ja sam izlazili smo u Trezor i tako bio je sa Senijom Pajčim. Senijom Pajčim, da, nju si poznao. Patološki je bio vezan za nju. Znači, ono kogod je nešto pogleda i tako dalje. Čak je neki pevač, neću da ga imenujem. Imao sukup sa njim zbog toga, da? Da, da, nabacivao njoj. I onda je on, ne znam, napravio neku kombinaciju da ga voze u gepeku, ne znam, par sata. Tog pevača su vozili u gepeku jer je Zvezdan to... Ne znam da li je Zvezdan, mislim, on, da se razumemo, nije bio neki kriminalac nekog... E, pa to ste da te pitan, koliko je on bio u tom... Visokog tog nekog renome i tako dalje. Da li je to ta fatalna ljubav koja je bila sa Ksenijom i tako dalje, pa... Ali, uglavnom, kažem opet... Bilo je mnogo većih faca, mislim, barom sam ja bio među ljudima koji su bili zaista pravi kriminalci i bavili se tim poslom. Znači, za Zvezdana se zna samo iz te priče vezano za Kseniju, ne znate i neki drugi. Pa verovato da je i on imao čim je imao tu patologiju, neku čim je ubio čoveka, razumeš, ono, sa metaru se počicu, znači da to sve, znači to je neka boleština koja je verovatno isto proizišla iz tog što je hteo da bude tu neki heroj na ulici i tako da. Ono što još mene zanima, kako ti misliš... Znači da je to bila patologija neka, razumiješ, nažalost. Kako se tebi čini da se on postavio i prema jednoj i prema drugoj ženi, da kažem, u trenutka kada je ušla Ana? Pa ne znam, ja mislim da on nije verovao da će ona da uđe, znaš. Tu je on malo izneverovao i to šta ja znam koliko sam ja ovako skapirao. Da, čuli smo pa da govorio je da ga izdala što je ušla i da ne može da vjeruje da mu je to uradila. A i potrebno više puta da nikad neće ona uđi. Mislim, to je, znaš, ono kao prvi. Da. Ali ispostavljaće se na kraju da... Ma, jednostavno, Jane... Ma, to je, znaš, ono, mislim, to je toliko jedna zavrzlama da je to... Zato se i gleda toliko, mislim. Ali, poenta priče je ono što si rekao na početku, da ti misliš da ipak može, iako smo sve ovo gledali, kako se on ponaša prema njoj, iako znamo šta joj je rekao, eto, to sad što je Nikola spomenuo, može i mora. Može i mora, znači... Ti glasaš za njihovu ljubav. Pa, mislim, glasam za ljubav generalno, da, ali to su, znaš, ta ljubav je sigurno mnogo dublja nego ovo što se desilo sad. Ali da li je dozvoljeno u velikoj ljubavi da se ovo radi? Naravno da nije, ali su ovo eksterni uslovi. Znači, moramo da malo to, da možeš ti to sad, znaš šta je bilo, šta bi bilo, recimo, po meni mnogo gore? Da smo sada mi, evo ti i Candy ste zajedno i sad furate ovo, ono, pošto je lepar i tako super, gledajte. I sad Candy je ono, uveliko te vara, ti nemaš pojma. Sram ti je bilo.
provališ preko te... A svi smo u nekim normalnim uslovima. Nema nikakve potrebe da te prevari. Ali... Dobro. Znači, sve je tu. Ma izvolite, imaš posao. Pa onda znači da oni nisu bili u normalnim... Čekaj, dok su bili u normalnim uslovima, to se nije dešavalo. Ona kaže da je ona saznala nakon njegovog ulaska... Ma dobro, i da je bilo, nije se znala. I da mu je dve prevare oprostio. Dobro, dve prevare, pet prevara, deset prevara, nije bitno. Dobro, dosta je drugačije na TV-u svakako. Hoću da kažem, to je to. Ovo na TV-u je javno užasno. Grozno je ovako kad ljudi gledaju. Da ne pričamo šta se dešava po kularima, po firmama i tako dalje i po raznim nekim drugim institucijama gde se ne zna ko koga pegla i gde se ne zna ko sa kim, razumeš, radi seks, da li pre žena vara muža ili muž ženu vara, da li ovaj muž koji je bumer, koji ima repa, je ostavio na 5 dana, pa je ova sa ovim što dođe da popravlja ovu mašinu za veš, jer je čovjek krmpolio, razumeš, pa kad je otiš... Ivane, a da ti uđeš u zadrugu, opet? Ja? Da. Mislim, bio sam sad, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, potom. Eto, ja tebe nisam javno. Ali onda nema bege, znaš što. Stvarno, mislim, ja ću se sad raspitati. Vidje, nama je bilo super, majke imeno na Monja gotivio i to znam se. Da, gdje je Monja. Ljudi treba vidjeti, gdje je Monja sad. E, i Matija mi je rekao da Anđela, evo tu mogu da, pošto Matija je naš prijatelj. Hoćemo Anđelu poslati da komentarimo, jer će... A, hoćemo poslati da posebno snimak, još čujem svoju priču. Da čujemo pre svega toga, Ljiljana, kakav je tvoj komentar, šta zvezde kažu za ovaj par i da li je možda Ana stvarno ušla, da li se u stvari lomi između toga da ostane i da mu možda oprosti? A ona je ušla da spasi vezu. Ušla je da spasi, ali naravno, pošto je emotivno samlevena, prvo mora da mu se osveti. A da li je moguće preći preko toga i to iskreno oprostiti ovako javno kada se desi? Moguće, ali posle mnogo vremena i time što ona njega izjede. Ovo nije dobar način da reše odnose s time, što ja moram da kažem, da je Anđela zapravo ideal Zvezdanove žene. Kao što sam negdje napomenula... To Ana nije rekla. Ana je rekla suprotno. Ne, pa to je Ana, ali Ana i Zvezdan su slični. A Zvezdanu Anđela odgovara jer ona samo mu podilazi, ona njega gleda kao Boga. Da li ona njega stvarno gleda kao Boga? Da. Zato što ono što je ona sve uradila, onoliko blamiranje, onoliko izluženost javnosti, mislim, što bi rekao... Evo, Ana, klima glavom. Pošto ćemo sad dodati Anđelu u priču, zanima me još za Anu i Zvezdan, znači misliš da bi Ana nekako mogla, ja iskreno ne verujem da može preći preko ovoga. Može, pa ona je već prelazila. Ona je već smekšala u nekom momentu, pa se senti da je tu u kamere i sve. Možda su to neki drugi razlozi, znaš. Misliš da zbog kamera? Pozdrav, zna kakav je, možda da ne bi ono reagovao burno ili nešto, pa zato spusti malo. Ne, pa kad su bili u izolaciji, mislim, šta je reagovao burno? Mislim, bilo je prilično onako i kikotanje i svega. Ona osjeća veliku bliskost, ali je jako, jako povređena i njoj je prvo u glavi da mu se osveti nekako nešto. Jednostavno povređena žena. Ne kažem da treba da mu oprosti, da se razumemo, ali mi žene... Ali šta kažu Zvezde? Pa Zvezde kažu da će se srediti. Pa morat će mnogo vremena da prođe. Mnogo vremena da bi mu u duši oprostila. Ovako fizički, tehnički može, ali to će uvijek ostati zarez. Ajde da ubacimo Anđelu u priču, pa ćeš nastaviti da komentarčeš i sve to i krenula i spomenula nju. Ljubav ne zna za granice, to smo već više puta čuli. Kaže, čovjek postao pobrljavi kad se nađe u ljubavi, na oba oka očoravi, prijatelje zaboravi, to se njoj desilo, ne druži se, u stvarnom trenutku se druži malo sa Anom Spasović, ali je sve drugo zaboravila, za nju postoji samo Zvezdan. Ajde vidimo njihov ljubavni klip koji je pušten 14. februara na Dan zaljubljenih, koji je imala prilike da gleda i Ana. Košmar svakog dečaka, za muškarca ko stvorena. Neki se duše rađaju stare, neke moje umiru. Pesmu ti slikam po vratu gitare, kad me tugaju. Kad tako redko srce se daje, za razloge ne pitam. Život je roda, ona je srce iz jednog komada, taj nije mi voda. Puštam neka traje dok traje, razumom ne bira, kad tako
za razloge ne pitam. I kad se leti, i kad se pada, život je roda. Čuvam te, ne dam te nikom, ja samo s tobom želim sve. Čuvam te, ne dam te nikom, Anđela, lepo, ja. Lepo ti je sa ovo što vidiš. Ma jo, prelijepo. Stvarno bih se zahvalila svim ljudima koji su napravili. Nema šta, to su ti trenuci koji su stvarno bili najčešći u našoj vezi. Imali smo možda 2, 3, 4 rasprave koje nisu bile ni toliko strašne. Ovo je ono što je predstavljalo sve, taj cijeli odnos i prvi klip i to muvanje i vezu. I prelijepo mi je ovo kad vidim, stvarno. A ja bih da prokomentarišem da sam ovo sve gledala. I još tu ima mnogo stvari. Pa u ovo vreme mislim da sam bila svaki drugi dan na infuziji. Tako da ona prava koja čeka dobija pečenje i pleh. Ali ova prava ljubav, evo pa pogledajte. Treba te bude sramota. To je samo to. Ti sedi i uživaj. Ma bre. Samo ti. Izaći ćeš napolje pa ćeš sve vidjeti. Piči samo, majstore. Samo polako. Što mi je glupo da komentarišemo ovo. Što, što mi je neprijatno, nisam navikla, ja obično neke svađe komentarišem. Pa svi smo i tom. Tačno mi je neprijatno što vidim sebe u lijepom izgledu. Šablon. Nema stvari koje se ne proživi. To ti je neco moj suočavanje sa svim ovim što mi se desilo. Osjećaš li neku neprijatnost? O žalost? Pa, sad ne. Smirilo sam se. Nego ja uvek tu držim buke kad sam. Kako je to ponešta? Je mama tako učila? Tako, mama tako. Kazna. Večeras samo kocka žudbi. Ne verujem da ću večeras izlazi. Pići. Ma kako, ne mogu da gledam očima. Verujem, ne mogu očima. Znam. Očim. Ti ćeš da gledaš ovo rolet. Da. Koji broj će se? Sam ti ja omiljen. Ja kad vidim da neko te okušam sve, ja se posjećaš pa je nije dobro. Evo upoznat ćeš me. Da. I sine, Đerko, čim izađemo? Idemo na neki ručak, ali bez dijete, molim te. Neki besni. Besni, ali slatko koliko god i hrana koliko da. God. E tamo. Moje roce vole da jedu, ali su vidi. Hajde, daj tu ruku pobedničku. I tvoje ovo dete vole da je levičko. Da. Dobroveče, poštovani gledalci, vratili smo se nazad, pogledali smo još jedan highlight i ukoliko ste se sada uključili, ja moram da kažem da ste mnogo, mnogo toga propustili i da sve ono što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, možete to da učinite na našem YouTube kanalu. Istina. Ono što smo mi gledali jeste... Ja sam propustio da se zahvalim modelima D&G koji su zaduženi za... Jer sad ti kad si rekla propustili, koji su zaduženi pa setio, da. Za mene večeras i za pandu. Inače, kada smo god uodijele, kada god izgledamo kao gospoda, ne samo mi, nego i većina drugih drugara i poznatih ličnosti, zato su zaduženi odela D&G, posjetite ih tržni centar Piramid. Izvini, Ana. Htjela sam da kažem da, eto, komentarisali smo highlight gdje su Ana i Zvezdan i nekako u svakom komentaru dodali smo i Anđelu. I prosto smo morali odmah da idemo da pogledamo i ovaj highlight, zato što moramo, eto, nekako ne možemo da izostavimo, a da se ne komentariše u toj situaciji i Anđela. Da li je, evo, krenut ćemo od Ljiljane, da li je Anđela neka... karmička veza Zvezdanu, je li ona bila neko koja je morao Zvezdanu da se desi? Ili je Zvezdan morao njoj da se desi? Pa Zvezdan je morao njoj definitivno da se desi. Ona je jednostavno
Sad, šta god da kažem, zvučaće ružno, ali moram. Ona je jednostavno kroz Zvezdana videla na neki način ostvarenje toga da ona ima kao muškarca, da je to faca neka, da je to, i to je nju povuklo. Ja da budem iskrena, mislim da čovjek mora da bude stvarno ili lud, ne znam koliko proračunat da bi onako sve radio u javnosti. Ajde, kao da ne morališemo mnogo, ali ipak je ona ta koja se izdavala kao visoko moralna osoba, njoj to ne može da se desi. Hoću da te pitam, isto je to sa te astrološke strane, da možeš reći kako je moguće da se desi tolika promjena u nečijem životu od najboljeg nečega kao što smo imali u realitiju, devojke za primjer, do, pa eto kako je sad okarakterisana, jedna od najgorih ili čak možda neke stvari smo vidjeli od nje, a da od drugih nismo. Ljudi malo to se grubo gledaju. Kada astrolog gleda natalne karte, on je negde, da kažem, gleda opštu situaciju. Stvari u tome što je ona stvarno, to je kao ono, čovjek koji se zaljubi u svog dželata. To je bukvalno odnos nje i Zvezdana. Znači, da je pitala bilo koga, njihov odnos ne može da bude mir i tišina i ona je ta koja će uvek da pati. Nažalost, Zvezdan je manipulativan i nju vrti ovako oko malog prsta, to smo svi mogli da vidimo. Jednostavno, ovo je njoj negde za nauk, mislim, stvarno je napravila veliki problem i, nažalost, ona mnogo pati, sad u ovom trenutku ne, i njoj će to držati jedno vreme, onda će ponovo da bude, jer ja moram da kažem nešto, ne ono što sam gledala kod Zvezdana, on voli ženu koja je provokator i to je ono što je Ana rekla, kao Anđela se ne uklapa, ali Ana ni u jednom trenutku nije pomislila da Zvezdanu treba mirna luka, jer Anđelu može da manipuliše, Anu ne može toliko. Ali ako se vratimo u prethodnu sezonu, Anđela je neko ko u tom prethodnom odnosu uopšte nije bila mirna luka. Pa da. Ona je bila baš suprotno od toga. Jeste, ali pored Zvezdana, pa to je ono uticaj energije, zato služe astrolozi. Nismo mi sa svim ljudima isti u svim odnosima. Znači, je li to ono što kažu, svako budi u nama određen? Upravo to, ona Zvezdana kad vidi, ona je hipnotisana. Ali sada, u ovom trenutku postoji još jedan, da kažemo, podfilm, a to je, ona mora da opere sebi obraz. Ako ostane sa Zvezdanom, ona se izdigla iz situacije. Ja moram da kažem samo da ju se divim onim momentima kada je Ana napadala, kako se ona držala onako... Da li se ona stvarno držala tako? Ne, naravno da ne, iznutra je to bio 1050 stvari, pucanja, lomovi, ali ona je onako kao sad će dostojanstveno, zato što je svesna šta je uradila. Ali opet kažem, šta god je uradila, ona je mlada, ona je poletela i u krajnjem slučaju... Dobro, ja iskreno... Zvezdan je taj koji je morao da zna šta radi u svom životu. To da, ali meni je u zadruzi smetalo kada nekog opravdava da je mlad, pogotovo to je devojka 24-25 godina, nije baš da je maloletna, pa da znaš, kao nije svjesna šta se dešava. Ja sam sa 23 dobila dete, odmah da kažem. Ana sa 23, a mali će sad u vojsku, koliko puno. Tako je. Kako godine? Znate što mene zanima? Mlađi u odnosu na Zvezdana, na to gledam. Dobro, to da, to svakako, ali opet, da li je to neki, to smo isto pričali skoro vezano i za Necu, pošto je Neca neko ko je jedini prokomentarisao Zvezdana, da li je to hrabrost, da li je to neka drskost ili je to neki taj bezobrazluk koji je to mlađe generacije mnogo više posjeduju nego starije, da tek tako odgovaraš kao što je Anđela odgovarala Ani, bez obzira što je Anđela jedan od aktera zbog kojih je Ana tužna. Ali moramo da priznamo da je bilo jako zanimljivo. Da, sa strane reality je svakako da, ali opet sad da komentarišemo taj bezobrazluk da ti si nešto opet toj ženi uradila, ne ide da baš tako pričaš sa njom. Ajde sad stavi se u Anđelinu ulogu, pa moraš da se braniš. Šta ćeš ti sad? Svi te pljuju, ona... A pljuje i ona, vidjeli smo onaj snimak. Ona zna da su tu i roditelji, i komšije, i svi redom. I ona mora na neki način sada da povrati, da sebe izdigne iz situacije, da sebe teši. Kako je sada sve u redu, Zvezdan samo nju voli, pa si vidio kako trčkara za njim ko kučenci. E, sada mene zanima što se tiče... Meni čak ni kuće ne leže noge ko... Jo, majko milo. Šta ti je s komentarima večeras? Ko kučenca mi je pas. Mene zanima, rekli se da je Zvezda neko koje morao da se desi Anđeli, kada imamo te neke ljubavi koje moraju da nam se desi, kako to da... Da izbignemo. Ne, kako to da ona nije to nekako na prvu osetila? Pa osetila je. Pa nije. Trast, ludilo, nešto. Mislite da je osetila? Ona je ušla, ne na samom početku. Ne. A Anđela je taštica. Aha, znači ona se prekrivala. Ona nije bura i ne znam, brodolom. Znači ona je u trenutku kada je ušla osetila to, ali je... Anđela i Maja.
imaju sličan sistem. Sad moram manje da uvedemo u priču. Imaju sistem, da kažem, opipavanja terena. Dobro. Znači onda je malo onako bocno, pa sačekaju da vide reakciju. I tu su jako slični. Ali setimo se Anđele početku sa tim odnosom sa Zvezdanom. Ona je rekla da neće se desiti ništa više od poljubca. Čak i za poljubac je prvo bilo kao ne bih, ali ajde. I vidite dok smo došli. Pa jeste, zato što je to impuls. Kada je već kao, ma njoj prija da je on tu, on je ime, on je faca za nju, on je nešto što, verovatno ona maštala da ima tako jakog muškarca pored sebe. Ali on je jak muškarac, pa, po zvezdama. On je vrlo manipulativan muškarac. Ja moram da kažem da bih ja volela da sam kao Zvezdan, jer dobro, on se uvijek snađe u svakoj situaciji, on tu izmanipuliše, one seku vene, svađaju se, a on tu kao sad nešto glumi, kao ono, iznervirala Gana, on hoće priča s njom, onda Anđela ubeđuje kako nije bilo ništa sa Anom. Mislim, svakom čast kako manipuliš. To je upravo ono što su mu većina publike i zamjerila, zato što nekako nije stalo ni da odbrani Anđelu kada je trebalo, niti da odbrani Anu kada je trebalo. Da nađe još koju. Da, a dosta je dobro znao odbraniti sebe i kao napadati njih, kako možeš to da mi radite. On će svaku da nauči pameti, jer što je veća frka, on mirni. Znači, bit će još žena sa Zvezdanom. Pa kako tu Maja već počela malo da... I pojedine druge za dobro. Da, ko bi se Zvezde više smeše kada je ta trojka u pitanju Zvezdanu i Ani ili Zvezdanu i Anđeli? E sad ovo, pa mislim da budem iskreno Zvezdanu i Ani. Anđela je njegov trenutni neki, kako bih rekla, on je, nažalost, mislim, meni je to strašno, ipak pričamo o sudbini jedne devojke, o njenom životu, on je nju izmanipulisao na neki način. On je njoj dao, on je video da se ona upicala na njega i on je njoj samo dao još, a onda je ona u glavi sebi porasla za 10 kategorije i postala je super riba jer je Zvezdan hoće. Više nije postojalo ništa za nju, ni druge za drugarke, ni za drugarke, niko, samo ona i on. Ajmo sad jedno ozbiljno pitanje, znamo da ovi snimci ostaće na internetu celog njenog života, neke kako se zove, i da neće, prošli su, ljudi su ih vidjeli, svi znaju za to. Koliko misliš i koliko nam možeš reći šta Zvezda opet govore, koliko će se ona teško izboriti sa svim tim, jer znamo, njen izlazak iz prošle sezone je bio, a ti si najbolja, ajmo slika, svi te volimo, a sad skroz nešto drugače. Pa ovo je, ovo nju tera da sazri. Ovo je bukvalno njoj škola da shvati da neke stvari koje uradimo u životu večno jednostavno traju. Mislim da se ne lažemo. Ona je potpuno svesna gde je, da je okružena kamerama. Mislim da nijedan ko ušao u zadrugu možda prvih dve nedelje ne može da shvati da je sve to izrežirano, koliko god izgledalo prirodno. Oni uvek u glavi imaju da drpe neki kadar i da budu glavni. Da, ali šta je onda tera na sve to? Jer svesna je kamera sve, ali... Zamislite se tebi pojavi neko... Svatam, ja svatam, ali opet smo imali, ovo nije prvi reality, ovo nije prva ni zadruga, ovo je sedma zadruga, prije toga smo imali farmu također sedam, šesta zadruga, da, eto, slutim i sedmoj, imali smo farmi sedam, imali smo velikih vratova, svih tih nekih realitija koji su bili, dvor, svašta se izdešavalo, svega je bilo, imali smo dosta ljudi koji su spavali i svašta se, ali nikad u ovolikoj mjeri nismo imali takve snimke na taj način. Dobro, ali ona je morala da se iskaže. Aha. Kako ona je morala njega da zadivi, da to bude da Zvezda shvati. U prevodu je ona spremna na sve zbog njega i toga. Pa, ja moram da kažem da jeste sada. E, odmah onda da vas pitam još jedno pitanje i da krenemo dalje. A i to je dobro, jer meni je baka uvijek govorila sve počinje od stopala. Znači, stopala su bitna da ne prehladi. A ako su ti glada... Svi pričaju o tome, a skoro je i Ana prokomentarisala. Mislim da je Zorici rekla da će Anđela 100% ostati u drugom stanju sa Zvezdanom. Da li joj u Zvezdama stoji da će ostati trudna u ovom realitiju? Postoji šansa za to. Postoji šansa, naravno, to je do Zvezdana i do nje. Ja moram odmah da kažem da Zvezdan uopšte nije toliko oduševljen tim detetom. Ne znam kako je on to komentarisao, ali ona definitivno ide na to. Ona bi želela to. Znači, kada bi on teo, ona bi pristala. Momentalno. Da, ajde da pitamo i glas naroda. Ali oprala bi se time. Bila bi časna i poštena žena, sad rodila mu dete. Jer uspela je to što je pričala i zašto je... Znači, njeno blamiranje je konačno stiglo do svog cilja. Aleksandre, da li se slažeš? Zvuči mi ovo Aleksandre mnogo grubo. Aco, da li se slažeš da kada bi Anđela ostala trudna, da bi ona opravdala sve ovo što je uradila, da kažemo? Pa ne bi.
Ne bi? Ne bi. Pa sad nisi rekao da ti podržavaš nju? Podržavam, ali ne podržavam. Ali ne bi oprala? Ne bi se oprala nikad. Mislim, postaje, postaje. Zašto ne bi? Zašto bi? Ja mislim da bi, nego nije stigla tamo, znaš, red je u WC, treba da se čeka i onda zato nije ono kad su je napali, vidio sam i ja to. Kako komentarče sve ovo što se dešava između nje, Zvezdana, nje i Jane i taj njen odnos, što sam te i pre pitao, tako negde malo bezobrazniji prema Ani? Pa, pre svega, opet ponavljam, kad je ljubav u pitanju, znači meni tu nema granica. Podržavam apsolutno sve što je... Znači sad, u svrhu ljubavi, ja mogu sve da uradim. Šta god. Šta god. Je bi ti pustio tvoju devojku da se tako ponaša? Pa, ako nju to čini srećnom, da. Evo, imamo novog bebicu, zovite ga. Zovite ga što pre... Vidi, tebi se smeši Zadruga 7, vidim ja. Ti bi sve pustio. Sve sve živam, tako mi treba. Pa tvoje treba. Aca? Da. Aco, jesi zaljubljen u mene? Nisam. Zagledan u tebe i... Što ćeš da kažeš, da ti se ne sviđa Ana? Sviđa mi se. Ne sviđa ti se kako se sviđa ti Sana. Posle Ana je najlepša voditeljka. E tako kaži, ne moraš više ništa večera da pričaš. Ono najbitnije si rekao. Nikola, da pređemo i na Pink Air. Znamo da je sve ovo oko Anđele privuklo dosta pažnje, pre svega, ponavljamo po hiljaditi put, zato što je bila skroz drugačija u prošloj sezoni. Koliko svi ovi snimci i klipovi koji u poslednje vrijeme imamo od nje, znam da dobio veliki odziv, ali kakvi su komentari na sve ovo? Znači, mislili smo kao, okej, to je to sa onim pljuvanjem, a sad imamo i Stopala i mnoge druge njene snimke. Ja ću se nadovezati na onu tvoju rečenicu što si malo pre rekao, a to je nikada se nije desilo u ovoj meri ovakve klipu i prosto ne možemo da bežimo činjenice, nije se nikada ovo desilo. Kada je reč o stopalima i o lizanju, maženju stopala, čega god, evo danas je buknulo, vest je buknula kako su mediji preneli, a to možete pročitati na Pink RS-u. Čekala sam tim jelo vrađbinama da čujemo. Dakle, kako su mediji preneli, sve to što Anđela radi, ljubi stopala, seče nokte, su zapravo vrađbine. I da li su zapravo vrađbine kojima ona želi da zadrži, morate da pročitate. I to je vrlo moguće, i to je vrlo moguće. Ali čekajte. Pričalo se, izvini, Ana, molim te, pričalo se o vrađbinama i prošle sezone. Sećate se situacija koje su bile sa paljenjem lutke, sa bacanjem krvavih majice i ostalo. Ove sezone opet se pokrenula ta tema kako su mediji preneli. Samo što je Anđela morala na teži način zato što nije mogla da mu iščupa dlaku kose jer trenutno nema i onda setimo se Dejan da je tek sve to prošlo kada se ošišao. Kada je razbio mu čašu u glavu. I to ti onda kad je makao kosu. Također jedna redakcija je posetila dom Anđele Đuričić i njene porodice. I to možete pročitati također na Pink RS-u. Kako je reagovao Anđelin otac kada su ga pitali za Anđelu, samo ću reći jedno, a to je napravio karambol. Ali oni su prišli, njemu vidjeli su čovjeka. Sve to u ovom momentu na Pink RS-u. Idite, čitajte. Šta da vam kažemo drugo? Ivane, da ti, ne znam koliko si ispratio sad, pošto ti se do WC-a, ali uglavnom Anđela, znaš šta se sve desilo. Kakav je tvoj komentar na nju? Pa evo, ja sam sa Matijom, znaš se, baš ono, čujem i to sve i... Matija mi je rekao da je ona i prošle godine, bez obzira što je bila ono kao svetica i tako dalje, i tekako ona njega napadala i da niko njemu u tom momentu ništa nije verovao dok je on to pričao i da su svi mislili da on budala što to pričao i da su ga optuživali i tako da. Međutim, ono rekao da je psiho i to sve i da kad krene neko da ga osvoje u tom fazonu... Da, ali mislim da negdje ni on čak ne očekivao sve ovo, što smo imali priliku. Majke mi, ali u principu, hoću da kažem da, znači, je imala taj neki vibe, verovatno je to sad krenulo ka Zvezdanu i to se to desilo, ovaj je popustio što je logično, on je malo stariji, ono što je malo mu prijeli i to sve. Rekao si da podržavaš... Ana će to sve da prebrodi i to će da pobedi. To sam sad htjela da spomenem. Rekao si da trebaju i da misliš da će da se pomire Ana i Zvezdana. To znači da se tebi ovaj odnos između Zvezdana i Anđele uopšte ne dopada? Pa mislim, ne znam, kako bi ti rekao, to što se desi tu negdje u nekim tim takvim okolnostima, ko zna šta sve može da utiče? Ti si malo rekao da sam se kao nasmeo. Mislim, vrlo je moguće da postoje neke razne stvari, razne situacije, razne
emocije, ne postoji, kako bih rekao, ništa sa strane što bi mogao da možda pobegneš, da možda odeš. Prosto koliko god da je, opet je ograđen, znači ti si negdje tu u zatvornom, ne možeš da je. Ako ona te pikira, ono baš te pikira, znači ti, ja mislim da teško možeš da zapališ od te situacije. Ti si možeš neko ko... ti da je vređaš, možeš i da je ovo i da je ono, ali brate, mnogo je zajebano. Ti si neko ko je bio deo realitija, pa da li je moguće ili kako ti gledaš na to da se ona toliko promenila, da je ona bila prethodne sezone neko ko je i tekako sve ovo osuđivao, pa a da je ona sada pokazala možda i neke gore stvari od tih koje je ona prošle godine osuđivala. Jesi ti u realiti uvijek bio isti? Je li moguće da se neko toliko promeni? Pa, ne, pa kažem ti, Matija mi je to, da je ono to podsvesno, ono... Ali nije bila ni blizu ovoga. Sigurno. I osuđivala pa je. Ne znam da li je pan fatale bilo to, da li se stvarno dopao zvezdom. Misliš toliko... ako je se stvarno dopao da je moguće? Da je onda vrlo moguće da je prebacila. Jer on kaže da ja nisam toliko bežao i da nisam oterao negdje u tri. Možda bi tada pokazala pravo lice. Tako je. Uh-huh. To mi je Matija rekao. Mislim, ja upravo, Matija poslao mi je poruku, ljuti se što ga zovemo Matija. Pa... Matija, izvini Matija, ne misliš. Ono što sam teo da kažem... Da, ja sam stario mi... Da. A prošle godine ona jeste osuđivala, jedan par koji je osuđivala, bili su Dejani Delivan. To se kaže uvek, sad i za ovu scenu, i za sve ovo što se dešava, i bilo kome što se dešava, kao i u realnom životu, nikad nemoj da suđeš nikoga. Sve može da se desi i da se ne desi. Istina. Znači, mi možemo sad da pričamo ovdje, možemo da polemišemo, možemo da menjamo mišljenje i to. Osuđivanje i to, znaš, ono... Ja moram Nemanju nešto da... Ja sam isto Nemanju. Ajde, da vidimo da ćeš... Može neko situaciju trenutno, razumiješ, i da mu se ne dopadne to sve. Ne može niko da suđe. Dobro. Nemanja, htjela sam da vas pitam, eto, iz sezone u sezonu nekako čini mi se da kada hoće da uvrede neke devojke, kažu ljubavnica, pa da ne spominjem još... You are prostitute. I ostalo... Kurvetina i to ste. Hvala ti, Ivane. Ovo, sponzoruša. Da. Da li može, eto, Anđela da tuži nekog zato što su joj rekli da je ljubavnica? Mislim, može ona da tuži, ali da li opravdano tuži? Da li ona... Apsolutno, mislim da treba povesti računa i o toj. Znači, velika je uvreda kada nekome kažete ljubavnica. Pa pazite, zavisi u kom kontekstu je neko nešto rekao da je ljubavnica. Da li da nekom naudi... Dobro, svakako je bio uvredni kontekst da naudi, ali negdje imamo to da je taj zvezdan bio zauzet u trenutku kada su se oni muvali. Tako da negdje možemo reći. Da, istina, mislite, je li tako? Da. Pa zavisi, stvarno zavisi od konteksta. Znači, ako je kontekst uvredljiv i ako je usmeren na to da ponižava tu osobu, onda svakako je to osnova. Ali ako je to neka činjenica, prosto je tako, onda ne možete ništa tu uraditi. Znači, u skladu sa prirodom i činjeničnim stanjem će se dešavati stvari posle, eventualno u vezi neke pravne zaštite ili nečeg sličnog. Ali u slučaju da dolazi do vređanja, apsolutno je savjet svakoj devojci, kao i muškarcu, da pokrenu nešto čime će sebe zaštititi. Jer to vređanje može da se nastavi, može da se prenese, može da se zloupotrebi itd. Što im na kraju kraja može štetiti, jer su sve to javne ličnosti sada i ljudi koji su na malim ekranima i trebaju da vode računa. Mene zanima još jedna situacija, ukoliko se nešto desilo, pošto to često imamo spominjanje prošlosti, nešto se desilo, nešto je bilo tako, i tipa sad Anđela za ne znam koliko sezona ponovo uđe u zadrugu i neko je spominje sve ovo što je radila ove sezone, da li ona ima ikakvo pravo tada da se buni, bilo koga da tuži, bilo šta da priča, a imamo, kao što smo rekli, snimke. Pa znate šta, postoje ti rokovi zastarelosti koji su 3, 5 i 10 godina. Znači, ako se nešto desilo prošle godine, ona može da pokrene pravnu zaštitu za tim. Ali kažem, svakako im je savjet da to urade, jer očigledno ljudi žele da se bave time, da budu i dalje u nekim programima i tako dalje. I šta onda? Znači, samo će im štetiti nekim njihovim daljim karijerama. Prosto će se...
ili možda i neće, sve procena, ali ovaj, ukoliko se dešava ozbiljno neko, da kažemo, psihičko nasilje, onda da. Ja, nešto što smo polemisali prošle sezone i što je Anđela bila, komentarisala je to negativno, iako je bila dobra drugarica sa Dalilom, u nekom trenutku se to izokrenulo, to je svakako odnos Dejan i Dalile i to je nešto što, eto, sada imamo priliku da vas pitamo, zato što smo mi pričali prošle sezone, a pričali smo na pamet, nismo znali šta, kako razrešenje toga smo dobili tek sad, 14. februara, oni su se zvanično razveli. Do tada to nije bio slučaj, to je eto, proces trajao godinu, to jest malo manje od godinu dana. Kakav je tu zakon? Da li žena ima pravo da zadrži prezime svoga muža ukoliko ona to želi, pošto je to bio prvi spor njihov, ukoliko ona to želi, bez obzira što se oni razvode i završavaju svoj zajednički život? Ajmo prvo to, pa ćemo... Da, da. Pazite, lično ime je velika stvar. Ovaj, u lično ime spada i prezime. E sad, supruga, znači žena, uzima to prezime na jedan zakonit, legalan način, tako što da svoju izjavu volje bez pritiska, bez nekih pretnji i slično. I kaže, ja uzimam recimo muževljevo prezime i od tog momenta ona je stekla to prezime i ima pravo sa njim da radi šta god hoće. Znači, može da ga zadrži i posle razvoda? Tako je. Da, mislim, da je bilo drugačije, ja bih vas sad pitao kakav je slučaj kada je neko poznat i poznat pod tim imenom, da li ima kakva veća prava, ali znači poznat ili ne, ti možeš zadržati. Tako je, imam pravo. Mene sada zanima ako Dalila, na primjer, zadrži prezime i hoće da se uda drugi put, a taj novi muž hoće da uzme njeno prezime. Jel ono, sme da uzme njeno prezime i ako je to u stvari Dejanovo? Da, sme. Ovo je baš zanimljivo, da. I još nešto da pitam, kada smo kod tih promjena prezime, ime i ostalo, Ljiljana, ja sam negdje čula da ljudi ako promjene svoje ime menjaju sebi sudbinu. To je istina? Kako da ne? Kako da ne? Mislim, to su po meni, ima, znam, određene ljude koji nude i da se promeni datum rođenja, ali mislim... To može, je li? Pa ne, to su sad neke stvari koje po meni lično, ono što ja sa svojim kolegama iz Astrocentra stalno raspravljamo, tako ne pričam sad s čime smo se sve bavili, činjenice kada se rodiš i to što te obeleži, taj trenutak, to ti je to. Znači, možeš ti da se zoveš kako god hoćeš, da promeniš 1050 imena i ne znam što sve, jednostavno je to suština svega. E sada, zato kolege numerolozi bace na papir, pa kao, znaš, nemoj muževljavo prezime, ovo ti se ne uklapa, ono ti se ne uklapa. Kada je karijera u pitanju, ajde, i nekako. Ali što se tiče privatnog života i toga svega, možeš da menjaš šta god hoćeš, ono što ti zvezde daju, to ti je. To ti je, tako ti je, kako ti je. A ako i vas zanima šta vam zvezde kažu i imate pitanje za Ljiljanu, možete da pošaljete SMS poruku velikim slovima Lilip, razmak, datum, vreme, mesto rođenja i vaše pitanje na broj 1298. Eto, bitno je da pomenemo još, kad smo spomenuli, spomenuli smo i na početku emisije, ali da pomenemo još jednom da i Ljiljanu i njene ostale kolege iz firme Astrocentar Fond Lider možete gledati sredom i nedeljom na Red televiziji, direktno postaviti pitanje koje se lično vas tiče, dakle potpuno je besplatno, samo nas pozovete, komunicirate sa njima i ljudi vam otkriju da li u ovom trenutku treba da kreneš u vezu, brak, bilo šta si planirao, tajnu vezu, da li je sad dobro varati. Razvod. Da, razvod, šta ljudi, uraditi. To je ono što ljudi recimo često ne znaju. Pogriješe kad se razvede. Kada da se venčamo? Treba imati pravi kad ćeš da se razvedeš? Pa naravno. Treba imati, o svemu treba... Da li je onda bio, izvini, da li je onda trenutak da se Ana i Zvezdan rastanu? Pa mislim, mogu uvek da se rastanu, sastaće se. Kad smo kod razreda, večera smo otkrili dosta zanimljivih stvari, da prezime može da se zadrži, iako smo iskreno mislili da ne može, da imovina može da se podijeli, pa čak i ta stečena u realitiju, ukoliko su u tom trenutku bili zajedno, bilo vanbračno, bilo bračno, da li imovina mora da se deli na pola ili se gleda kao čije su veće zasluge bile pri sticanju svega toga? Pretpostavka je na pola. To je pretpostavka. Može da se tu dokazuje ko je doprineo više, ali to je veoma težak teret dokazivanja. Tako da je realno da to bude na pola. Na pola, da. A još jedna stvar koja interesuje, verujem, sve naše gledalce, jeste to ako jedna strana ne želi da se razvede, kako to ide, da li je bilo kakav argument ili pomoć u tome prevara koja se desila, pogotovo kao što u realitu imamo neke snimke i to, da li to šta pomaže i koliko je zapravo teško ako jedna strana ne želi razvod, a druga želi?
Nema te opcije da se razvod neće desiti. On će se desiti. Samo je pitanje pre ili kasnije vremenski. Druga stvar postoji na početku, ako imamo tu situaciju, na početku suđenja, sudija traži od bračnih partnera da pokušaju mirenje. Naravno, to je u većini slučajeva nemoguće i onda desi se prosto da... Da, eto, ostanu neke lične i neke druge stvari, možda psihološke, ali što se tiče prava, prosto ne postoji ta opcija da se taj razvod neće desiti. Tako da... Ali dobro, postoji slučajevi gde su se naravno pomirili, gde je uspeo sudija da pomiri, ali ja znam slučajeve gde su se ljudi razveli pa opet večali. Da, da, zaista ima. To je recimo dobra ideja za biznis. Danas se dosta zaradi, to je dobro ide par. Miljane, znate ono kada kažu u zvezdama ti stoji dva braka, je se računa? Da, ako se razvedete od supruga pa se opet udate za istog, je se to računa kao taj drugi brak ili... Pa trebalo bi da se računa, ali šta je bitno, u kom vremenskom periodu se to desilo? I da li je između bila još neka veza, jer astrologija je prilično kompleksna stvar. Pa nije to baš tako jednostavno. Imam još jedno pitanje. Ja sam za jedan brak i za... Jednu ljubav do kraja života. I nešto zakonski što može da prekine bračni odnos iako jedna i druga strana ne žele to. Pošto evo, ajde kao to da se varaju, to je legalno, nije ništa nelegalno, ali da li postoji nešto što može kao da ne smiju više biti zajedno? Pazite, ima tu jako puno nekih stvari o kojima se piše u tim stručnim tekstovima i tako dalje. I ta prevara, ona sama po sebi je... Na kraju krajeva i krivično delo. Šta kaže prevara? E pa to me zanimalo, jer ti kao kad se... Ne može u ovom obliku braka, nije u tom smislu, ali znači kada vi čitate te tekstove, vi dođete do toga da ta prevara šteti stvarno tom nekom bračnom partneru, jednom ili drugom. Kako? Imovinsko, ne znam, ovako, onako. Psihički, da. Košta, znači provodi se vreme. I recimo to je dosta, ima tu analiza. A vaše pitanje može da se desi to, a to znači da je brak da se poništi. Dakle, da su dvoje ljudi u braku, na primer, a pritom je jedan od njih već ranije venčan, odnosno već u braku. U nekoj drugoj državi. Recimo u nekoj drugoj državi, u Austriji, u Americi ili negde. I eto, to je onda nešto mimo njihove volje gde će se poništiti taj brak. Eto još jedan način kako da razmišljate pravilno. Znači, vi se venčate u Australiji, kada vam to zatreba da se razvedete što brže, vi samo kažete ja sam već venčan, ovaj brak nemaš. Ali računa se prvi brak, ne može tako. Jer ti ostaje onda sve, to me zanima. Izvinite. Ako se u ovaj drugi brak dokažeš da je nevažeći, da li onda sve što si stekao u tom drugom braku ostaje tebi? Daniel, ti kriješ nešto da ćeš? Ne, nego me zanima, ćeš se postojao. Aha, nevažeći. Nevažeći. Ali je krivično delo. Džabe si se ženio negde po svetu. Znači, ne morate se onda računati. Ne morate se računati. Aha, jesi čuo. Hoćemo dalje. Petak veče, to jest juče, jedna emisija od koje svi zadrugari strepe, pre svega što su tu novinari, a drugo što se petkom veče, pogotovo je to poslednjih petaka, ako je to pravilno reći, dešavalo to da ulaze novi zadrugari. I ovaj put je to bilo tako. Ušla su dva nova zadrugara i jedan stari, dobro svima poznat zadrugar, koji je to zbog povrede morao napustiti reality na kratko, vratio se. Kako je to sve izgledalo, ajde da vidimo. U pitanju je Bilal, pa ćemo onda prokomentarsati i nove zadrugare i Bilala i šta možemo očekivati negde od njega i njegovog odnosa sa Majom, sa Carem i sa ostalim zadrugarima sa kojima nije baš u najboljim odnosima. Sekundu, eto me odmah, eto me odmah. Znači ova kamera me vjerovatno prati, gledal se kako je Milan prije dolazio do njih. Samo bi ovu priliku iskoristio za nešto lijepo. Može neko reći, ja serijem nešto prikupljam pojene. Molim vas, ako jedna sad osoba ovo uradi za mene, ja sam svoje završio. Donirajte Turskoj i Siriji toliko od mene, odo sad unu. Yeah.
Bilal, kako se? O, Bilal. Bilal, smršuo si, dobar. Bilal. Bog Maja. Bilal, poštovanje. Bilal. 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 Česti Ivane, Bilal, Bilal. Drago mi je. Bilal. Svi dobro došao. Bilal. Bilal. Ja jedi govora. Bilal. Kako si? Da, ti meni Bilal. Bilal, kako si? Ohoho, znači. Bilal. Bravo. Bilal. Bilal. Ćao, Viki. Bilal. Neću fondo Maju za kraj. Sad ste vi zajedno, jel? Da. Bilal. Marija Dragović. Ja sam ti najbolji ljudi. Bilal. E, hvala. Moram sad tamo stati. Znači, Bilal, toliko ste srali i pričali o meni da sam došao. Ne što sam ja htio, vani mi se ostajalo, nego sam morao doći. Da završim ono što sam počeo. Toliko od mene hvala i od večera su zadruze, ništa više neće biti. Stvarno sam joj vjerovao. Stvarno sam, Boga mi, pa ne bio s njom da joj nisam vjerovao. U tom, pa vidjela si ono kako je se izgledala, plaće. Ja došao kući i sad pričam s otcem. Stari mi govori, jesi normalan, s kim si ti? A ja njemu govorim, znači, zaljubio se. Vidite kako ti ona bila predmet interesovanja, u smislu da si je često prozivao na Instagram storijima, setimo si da si uramio sliku Filipa Cara, da si pominjao i sutlijaš i 300 nekih stvari. Zato što je ovdje došao i pričao kako sam ja nešto onaj, počeo sutlijaš, jeste ta isti sutlijaš si ti pojo, Filip. Znači sve ono što je meni pričao, on je uradio drugi put. Mene zanima evo šta je bilo. Ako nije emocija, ja znamo da nije. Bilo su neki moji razlozi i neke moje namjere, pa nisam... Ne, bilo je tuga. Jesi sa svakom ženom kojom si bio, bio iz emocija? Ne, ali vi ste bili prije u toj nekoj velikoj ljubavi. Nema veze. Nisi ti sad zapravo slavio ono, pa da se bude s njom u nekoj emocija. Druže, nisam mu priznao kao djevojku i nisam rekao da ju volim i da sam zaljubljen. Druže, ti, tu kod nas pa i ti drugovi bili, pa nije ti to Sauer napravio nego Filip Car. Kojeg si ti prozivao i prije nego što si ušao i kad sam bio ovdje. Ja nisam ispao fair. Sam trebao priznat za djevojku, sam trebao reći da imam emociju ako nemam. Da kaže zbog čega. Iz mnogo razloga. A sad govori zato što si slegu. Ali pričao sam ovdje za stolom, druže, o tome konstantno. A zamisli kako bi ti bilo tek da sam napravio to dok si ti bio tu. Pa tako ne bi ni uradila. Ne bi završio na banjici, na kirurgiji, nego na lobotomiji. Tad sam bio zaljubljen u ušiju, bilo bi mi gorije 100 puta. Kakva ljubav, emocija. Ležite po cijeli dan, radite što radite. Eto, nama to odgovara. Šta treba da radimo? Pa šta treba da radimo? Da letimo? Ja si u ljubavi, ja zaljubljen. Da se tučemo. Ja zaljubljen. Šta, jesam, jesam. Šta treba da ju istučem? Dobro veče. Nekako smo prošli ne 2 sata, već 2 sata i 20 minuta od ove emisije. Jako brzo, makar što se meni tiče, ne znam kako je vama prošlo. Meni se čini da smo tek počeli, ali došli smo do toj jedne jako zanimljive teme, a to je da imamo 3 nova zadrugara, šta se možemo očekivati od njih. Ostavim da vidimo, prvo ćemo se svakako fokusirati na Bilala, jer od njega smo dosta i dobili u ovoj sezoni. On je neko ko se odvojio od svih novih učesnika, neko koga ste svi vi primijetili, neki su ga manje, neki više zavoljeli, ali bio je tu. Bio je aktivan i bilo nam je svima žao kada je u tom trenutku morao napustiti reality. I gledalci su, Boga mi, priželjkivali da se on vrati i ja bih rekla po reakcijama da su stvarno oduševljeni. A evo sad će i Nikola da nam otkrije kako čitalci portala Pinkeres komentarišu Bilalov povratak i šta očekuješ od istog? Bilalov povratak je... Svakako sa jedne strane očekivan, jer je i on sam rekao kada je bio unutra da će se vratiti samo prosto zbog te operacije. I nije izašao svojom voljom prosto. Tako je, zbog te operacije koju je nažalost imao, a koja je, hvala Bogu, prošla kako treba.
Negde Maja je u momentu kada je Bilal ušao, predstavio se i sve, Maja je u jednom momentu sa Slađom razgovarala i Slađa kad je pitala kako ti je, kad ti je prišao, kad se upoznao, ona je rekla nije sve jedno. Maja i dalje nije sve jedno, ali ono što nekako pomrsio je konce. Ulaskom je definitivno pomrsio konce. Gledamo kroz pitanje novinara, svađa sa, carem i Aleks uneo je nemir u njihovu vezu, a na kraju večeri je završio u Miličinom krevetu u kojoj je izjavio emocije i dobio je povratnu isto tako. No. Tako da... Imao je priču sa Anom gdje je rekao da će Zvezda na ovo napasti. Isto i, tako. Sve, tako da dosta nekih priča je pokrenuo, svakako ulazak koji smo očekivali i dobili dosta od... A iz druge strane vidim, može se vidjeti po reakcijama za drugara da su i... i ova dva ostala, no, ova nova generalna učesnika, dosta prihvaćeni. Da. Tako Marko i Borislav, odnosno Boro, ali pošto Boru već jednog imamo da ga ne zovemo Boro, daćemo ga Borislav do daljnjeg ili možda su ustali to Boro. Kako ti se čine oni, šta misliš, kakvu oni priču mogu napraviti sa devojkama tamo? Zanimljivi su ovako, na prvi pogled obojica su proživjeli dosta, vidimo da imaju neke zanimljive priče. Ono što nas je prvo sve iznenadilo da Marko, koji lično Filipa Reljić, ima 37 godina. Da, to je vidi se i opet se vraćam na reakcije njihove. To je i za drugare iznenadilo kada je rekao imam 37 godina, svi su ga pogledali čudno. Čak možda neki nisu verovali u to. Da, evo ga Marko, sad ga možete vidjeti. Filip Reljić i Marko, kako god više volite. Ali ono što je nama interesantno svaki put kad uđe neko novi jeste da istražimo njemu, da vidimo šta on ima pre ovog ulaska. Jeste istražili već nešto za njega? Istražujemo. Istražujete? U toku je? U toku je. Pogotovo što je Marko neko koji je ušao kao zauzet, tako se izjasnio, da, kao zaljubljeni kaskader. Da. Ali nije prvi zaljubljeni kaskader koji je ušao u ovu sezonu. Nije. Tako da vidjet ćemo šta ćemo očekivati. Ali isto tako moram i da se osvrnem na Borislava koji je udeljivo komplimente Maji u studiju. Da. A pričao po ulasku... Sa pričao sa Takijem u živom programu, tako je, hvala što se me podsjetio. I Takij je odobrio kao zeta. A onda po samom ulasku mi vidimo da on sedi sa Milicom za stolom i njoj udeljuje komplimente. Možda mu Milica uživo lepše. Ja sam iskreno čuo od nekih ljudi da je on tako malo onako pozitivno lud momak. Da voli, sam je za sebe rekao. Da voli, da, to je on pričao, ali drugo je kad ti čuješ od ostalih. Znaš, svak za sebe kad ulazi u reality će reći ja sam najbolji na svijetu. A ja sam čuo sad od nekih drugih ljudi koje ja poznam, ne znam njega, nikad nisam vidio u životu, ali neki ljudi koji poznaju eto njega i mene su mi rekli da je on, da tek svašta možemo očekivati od njega, tako da se nadamo da ćemo i očekivati što nam je on negdje mi obisao i doživjeti. Mi mu svakako želimo svu sreću. Šta misliš koja će ga najviše privući? Da li je to baš Maja koji on rekao i koliko sad ima šanse kod Maja s obzirom da je i Bilal unutra? Nekako se pokazalo kroz praksu da su uvek bili iskreniji u razgovoru sa novinarima i Dušicom u studiju nego u samoj kući. Da li ih poremeti to, ta tenzija, ta energija, ipak je to mnogo ljudi na jedno mesto za crnim stolom. Mislim da će negde on završiti s Majom, ali će tu veliki problem biti Maja, Bilal, ne znam šta će to da bude. Evo, ajde, ćemo za glas narod da čujemo. Hoću da pitam Acu, s obzirom da Acu, ti poznaješ Maju Marinković lično, jesi ti nekada radio kosu? Nisam nikada, ali poznajem još od Malena, ona je išla sa mojom sestrom u osnovnu školu. Aha, u stvari iz te priče se poznajete, iz kraja. Kakva je bila Maja? Luda kao i sada. Ja ne znam ko je radio kosu, ali ja ću ti reći da se iskreno šokirao, nisam znao. Eto, možemo reći da sam dete sa sela. Maja mi kaže, mogu li ući da osušim kosu? Dok sam bio u reality, ja rekao, slobodno uđi. Sad ja očekujem da će da osuši kosu kao fenom. Ona kaže samo da je raširila. Rekao, šta to sad uradiš? I stavila je, kako se zove, kosu svoju na onaj... To su klipse. Kako se zove? Da, klipse, dobro, okej, kosa svakako. Ali nisi očekivao da će da raširi kosu i da stavi da se sluši. Kao je pomozi mi da očeš... Kao, ja držim njenu kosu, ona je kao češ... Rekao, vrate, šta se ovdje, znači... Eto, poznaješ Maju od ranije. Eto, ili imaš nešto možda da nam otkriješ sem toga da je bila luda i tada? A ne bih sad o detaljima, ono, iz privatnosti. To je, pa najbolje je kad dođeš u emisiju da kažeš ne bih sad o tome. To ti je... Pa ne, dobro. Sad će te zvati u reality 100%. Pa ne, možda su bili, da, u nekim intimnim odnosima i to, pa... Ne, mislim, Maja je bila, od uvek je bila pozitivno luda, tako je, mislim, ono, i u osnovnoj školi, i u srednjoj, i... A ljubavno... Evo, aj možete vam reći ovo, da li znaš da se sa nekim bivšim svojim onkom u tom nekom periodu potukla ili imala neki ovako burni
odnos. Jeste. To liči. Tako je odluk. Ljiljana, je li tako Maja rođena? Da, da, ona je blesava skroz. Meni je ona iskreno nespojiva sa Bilalom, ali Bilal, ja bi da se odmah bi se nadovezala. Dobro, slobodno. On je zapravo ovde došao sam, ja mislim, kao da je pisao teze, naučiti Maju pameti, ovo uraditi, i sad on kreće u sprovođenje odmah svega, a Maja mi je šou. Ja lično bih voljela čak da pobedi. Maja da pobedi? Da, meni je ona jako zanimljiva. I ja. Meni je ona jako zanimljiva, ne poznajem, stvarno ne poznajem nikoga iz ove postave, ali ona je meni sada nekako, u ovom trenutku, posebno juče kako sam gledala, mislim da je to bilo juče, kada je provocirala, kako se zove, Bože, ne mogu se setim, taj par, Marko. Sanja i Marko. Sanja i Marko, da. Znači, ona se baca na njega, a tačno se vidi da Maja provocira zato što se ova... Baš onako... A tu sa kim najviše vidiš Maju? Sa kim je najbolji par? Ej, Maja i Sar, Maja i Janjoš, Maja i Bilal. Nisa kim iskreno... Čorba. Misliš da je najbolja sama? Sica. Ne može ona biti sama nikad. Za nju je zvezda, iskreno. Ona... Možda bude s kim hoću. A šta misliš sa Zvezdanom, eto to što je Ljiljana spomenula, oni su čak i u početku realitije imali neku priču, pa evo sad ponovo nešto malo. Mislim da bi se oni pobijali da su... Pa i oni to vole. Pa da, ali... Pa nije se ljubav lepirići. Ne vidim nju sa Zvezdanom nikom. Misliš da neće biti zajedno? Sad ja moram ovdje da objasnim. Evo je, Ljiljana javlja se, ona već vidi da će biti. Ne, vidi o čemu se... Pa ne, pa tu postoje varnice, to se osjeti. Pa postoje, ali idu neko... Ne, vidi, ljudi ne shvataju jednu stvar. Svi imamo neke kodove, odnosno astrološke, da kažem, programe u sebi. Ono što je tebi ljubav, nije meni ljubav, a ono što je njemu ljubav, nije svima ostalima. Znači, mi tražimo nekoga da nas nadopunjuje. Zvezdan je njoj bukvalno suprotnost koja joj je zanimljiva, samo što Maja je previše, mislim, flegma je, pošto zna da može da ima svakoga, ona čeka svojih 5 minuta, ide od Maja, ide jako dobar period, tako da njeno vreme tek dolazi. Ja ne znam zapravo Majin loš period, u smislu reality, jer kad god je bila tu, ona je bila i tekako zapražena. Sad će tek na gruma. Da, ajde, eto, kad si već krenula, možeš i prokomentarisati i Bilala, šta se možemo očekivati od njega? I u prvom njegovom učešću su ljudi govorili, a to je sad samo trenutno, međutim, on je tokom celo svog učešća bio i tekako zapažen i evo sada se vraća, i spominjali su ga što on kaže, pričali ste o meni, dok nije bio tu. Sad će da bude ludilo. Konkretno, ono što sam gledala, znači, meni ostanu tu određene stvari u njegovoj karti, on je borac za pravdu, ali sada mu ide period koji će da ga izludi koliko će biti nervozan, tako da možemo da očekujemo i skandale u narednom periodu. Ne mart, ali već tamo negde maj, mesec, ih milim. Sa Majom ili sa nekim drugim? Generalno sa svima. On će sve da postrojava. Dobro, bit će svakako zanimljivo i da vidimo taj njegov okršaj sa Zvezdom, pošto je rekao da će da prokomentariše Zvezdana. Iskreno, bit će prilike. Nominacije su večeras. Da, nominacije su možda čak večeras i čujemo to. Ivane, tvoj komentar na Bilala, koliko si ga zapazio njegov učešće kada je već imao? Ja znam da je on bio sa Majom pre nego što je se povredio, tako. Onda je Maja umeđu vremenu pronašla partnera i to sve, pa je sad on ušao pa... On je to sve gledao i sad se vratio tako da se suočio. Venčali su se, znači. Venčali su se i nisu još razvedeni. I Zvezdan je bio matičan. On ima apsolutno pravo da napada ovu, kad se zove Maju, i da bude i tekako oštar prema njoj, jer čovjek izašao, imao problem i to sve, znaš, ono kao... Odigrala tu igru, ne znam sa kim je ona bila posla. Sa carem. Kao i većina za druga. Taj car s nami, brate, on gde ga nema. Ne znam šta vidi u njemu, brate, onaka Marcinov čovjek i to. A šta ti misliš, kad smo ga već spomenuli, kako ti mišljenje imaš o caru, s obzirom da eto imali smo djevojke koje mu govora, aj nema veze, sačekajuću te ja dok si ti s njom, pa onda budu opet sa njim i sve tako u krugu. Da, pa to nije mi ništa jasno, brate. A kad sam ušao tamo, imali smo jedno večer 90-ih, ono, znaš, prošle godine i to sve. Za njega kažu da je taj tip iz 90-ih, jel car... Ne, on je kao nešto da, volao bi da... Ima nešto to što čuti, što nije mnogo pričao, mislim, ne znam, ima, vratno, ima neku harizmu, nego ga sad kažem, to je samo prvi utisak, ali meni se ne dopada, baš mi ono... Ne znam šta vide na njemu, brate, da je on toliko fan fatale, mislim, to uopšte mi nije jasno. Kunite se. Ajde, krenut ćemo... Šta on radi to, Janjoš je za njega ono... I zabavniji, i naš ono smješniji sto puta konekcije. Da. Dobro. Međutim, i Janjuš i car privlače devojke u ogromnom broju. Kažem, i Janjuš isto ono, Janjuš je baš onako na cenu. Janjuš je zauzet. Da, sad je trenutno zauzet. A nije se oženio.
Ne. Nije, ali ima krofnicu. Ima krofnicu. Da, dobro, da, pa da, da, on je dobro. Pa to je to. Šta će? Ono što sam teo da pitam Nemanju jeste to koliko zadrugari, opet je to neka, opet se vraćamo na te tužbe, bilo je to kao tužit ću te za moju duševnu bol, koliko je to moguće, pošto možemo reći da je Bilal doživio stvarno jednu duševnu bol posle ozbiljne povrede koja mu se desila, noge jedne ozbiljne operacije, on još uvijek u sebi ima 9, ja mislim, šarafa i ne znam nija šta sve još tu, dok je bio u bolnici imao je priliku da gleda njegovu tada u tom trenutku venčanu suprugu sa drugim muškarcem i sada se to vratio posle 2 mjeseca. Koliko on, mislim, vjerovatno neće, sad mu to nije na kraj pameti, ali original. Da li bi imao ikakva prava uvezano za to da je tuži, kao eto ja sam doživio dosta nešto teško, težak period mi je inače bio, plus zahvaljujući tebi još mnogo teži. Da, pa to je ono što, taj deo je ono što Aleksandar kaže, on podržava ljubav i to je ono što ne možete nikoga da sankcionišete, znači da li će u tom slučaju gospođa ili već neko drugi u nekom drugom slučaju da načini neku prevaru i da vas poštuje ili neće, to nije stvar za zakon. A ova duševna boli, to ništa? Pa nema je tu, u tom smislu teško bismo rekli da... Da nema čovjek plako. Čovjek, sinoć je rekao da dok je gledao Majinu žurci, celo paklo cigareta popuši. Ima još... Eto, i mogo je da se daleko bilo da obolio neke ozbiljne bolesti. Cigarete su strašna stvar. To opet zbog nje. Samo to nije nemoguće učiniti zakonski. Znači, moguće da je ona njega vređala, da je nešto iznosila o njihovom životu i neke slične stvari da, a ovo su ipak neke emotivne stvari koje ne možemo da sankcionišemo. Zaista ništa, da. Ajmo, da. Idemo na sljedeći. Samo da napomenem, bližimo se kraju emisije. Vi naravno zovite na 0677300300 jer ćemo uskoro uključiti i nekog od vas. Istina, tako da budite aktivni i zovite. Čuli ste broj telefona, čuli ste sve. Svađa, ljubljenje za crnim stolom tokom trajanja emisije konstantno. Svađa i onda ponovo svađa i tako u krug. Je neki opis ovoga para. Većina vas ga tako vidi iskreno i mi, jer većinu situacija koje smo vidjeli sa njima ili su bile svađe ili dok neko komentariše, oni se grle i ljube. Ajde vidimo šta su oni radili u nedelji za nama. Jedan od njihovih sukoba ćemo pogledati večeras, a onda ih i prokomentarisati. U pitanju su Sanja i Marko i svađe upravo zbog Maje Marinković. Pa sama si supeđala u raspravku, sama si izlačila. U čega što si slagao? Pa dobro, je li istina to što si ti njoj rekla da ja tebe znam na bilo koji način? Da me gledaš, evo sad sam rekla da mislim da voliš svoju devojku, da poštuješ svoju devojku, kao što si čuo malo pre sam odgovora, da si dobar frajer, jesi dobar frajer? Evo, Marko, sve. Ne, ne smijem se. Ali stani, ali mi je stvarno rekao jednom prilikom kad smo sedeli, ništa u ljubavnom kontekstu, da me sreo kada sam bila u kasini, ne znam, ko je bio tu pored, ne mogu sad da vratim film. Ma nije bio nikako. Ja sam i on objasnio kakav je bio. Ne, on je pomenuo na što sam se ja danas nadovezao. Ne, ti si danas pomenula i ti si danas krenula da vređaš. Pre toga, ne danas. Zato ne stojiš iza svojih dela da si bila devojka na jednu noć. A daj, jedi govna bre budala. Evo vidiš kako sad Melina ona pokreće sad ovde temu. Ne pokrećem ja, pa to je istina. Ja ne bi baš davo naznačio ovakvim nekim glupostima i ovome. Znači, ako budeš bezobrazan, ja si rekao ću biti bezobrazan. To je to. Nije problem, ali ovo su laž. Znači kako god hoće. Ustani, reci! Hvala lepa, komplimenti vam za mog momka i kraj! Ne nastavljaj konflikt više! I to je to! Pomeri se, bre! Pomeri se, p***trina, bre, ženska! Marko, upravo je rekla da ćete se družiti napolju, ti si se nasmeo. Nije meni Marko danas u svađi, ja se nisam svađala s Markom, ti se svađala sama sa sobom i došla je rekla, jeste sećaš našeg susreta u kabini, on je rekao da sećam se da sam te odra. U kabini, ne odra. Da sam te odra. U kasini, devojke, ne zna ni šta je kasina, neki možda da dođela i bilo je topi. Ja mislim da vi, s obzirom na to da se stalno kači, da je pre 2 mjeseca otvarala Marku oči u meni, tako da mislim da je to na ovu temu, ja verujem Marku. Čurke, ja ne same rešavaj ti probleme, pole me k***. Nećeš više da me upličeš u konflikt nikakav, nisakim. Sama se izlači, bre te bro. Nisam ja slago ništa, ja sam rekao, ako bude bezobrazan, ću biti ja bezobrazan, to je to. Još ona viča, ćete se družiti napolju. Mama, mi paži, ona kako kaže, ja ću tako. Aj, zagrli me i poljubim. Priču najnormalnije, to je to. Ne grizi me, rekao sam. Marko, to mi je svi rebro. Rekao sam ti da me ne griziš.
A zašto ti potenciraš da ja ne vidim kada ti ja kažem da si veran i iskren? Šta sam ja rekla novinarima? Da si najverniji, da kad gledam dva dela da si najbolji? Moraš da se pomiriš sa tim. Ako si sa mnom u vezi, ne postoje više svađe koje si vodila ranije, da tako budiš te svađe. Ne postoje, ali ne postoje? Ne postoji više astronoka svađe. Ne, hoću s tobom da pričam sad ovdje. Problem. Dobro večer, poštovani gledalci. Polako ali sigurno prišli smo samom kraju emisije, emisije koja traje 3 sata, a mi smo na 20 minuta do kraja, vjerovali ili ne. Rećemo da je bilo još nešto od highlightova koje smo htjeli da pogledamo i da podijelimo večera sa vama. Međutim, tema oko Zvezdana, Ane i Anđele svakako je privukla veliku pažnju i naši gosti su imali da pričaju o njoj koliko god hoćeš i vjerojatno su mogli da smo ih pustili celu emisiju samo o tome, vjerojatno ne bi ispričali sve. Ali svakako, bit će prilike i ko zna šta će oni sve i ostali zadrugari u nedelji koja je pred nama raditi, pogotovo ovi novi, a sad imat ćemo neki fokus i na njih. Ali pre svega toga neko ko je prvi put ušao ove sezone je Marko Stefanović i on je, ili Stevanović, ili Stefan. Stefanović. Stefanović, vidiš što sam rekao, ne znam što se ispravljam kad dobro, nego nisam navikao da pogodim prezime ljudi. Marko Stefanović. Privukao je pažnju pre svega zbog svog izgleda jer su ga komentarisali druge za drugarke, ali nekako ga je najviše privukla Sanja. Sa njom je i dalje, iako imaju burne sukobe, jedan od burnih bio je ove nedelje zbog Maje. Ljiljana, ajde počnemo ponovo od tebe, da, pošto si ti to, da, ti si to pre spomenula, pa smo kao ajde zaustavili jer ćemo pričati o tome. Šta misliš o tome, da li su možda Marko i Maja bili intimni, pošto i to, na to je Sanja aludirala, odakle se uopšte znaju, bila je priča da su sreli u nekoj diskoteci, da li misliš da je tu bilo nešto više? Ili... Da ima i vatre, znači to je zasigurno i ne bi ona tako šizela ovaj, da tu nema neke osnove, jel, sad u kojoj meri je to bilo, ja to ne mogu da kažem, ali da su postojale simpatije, jesu. I čuli Maja... smo Maju koja ga zove Markić, koja govori da je zgodan. Da, dobar frajer. Ovaj, ali istorija u tome što se ona zabavlja. Ona se zabavlja, u stvari zabavlja je Sanjino šizenje, jer Sanja nekad izgubi kompas i to je jako loše za nju, jer će ona sad u narednom periodu i dalje da bude tako sve i čekaće. U stvari mislim da se Sanja obradovala kad je videla da je bila loša, jer će to sad kao da se napravi ravnoteža, jer u njenoj glavi to izgleda kao da je Maja puštena s lanca. Da, i nešto što je bitno napomenuti da smo Sanju, o njoj smo pričali kao neko ko je skroz promenio sebe, odnosno prošlu sezonu, da je drugačije komentarisala, ali sve međutim kako se desilo ovo s Anđelom, zaboravili smo, Sanja čak nije toliko promijenila sebe u odnosu na prošlu sezonu. Mislim, Bog lako menja, ali čudne. Šta možemo još očekivati od ovog odnosa? Da li će se oni tokom celog realitija ovako negde funkcionisati, svađa ljubljene za crni stol? Tu će da budu i prekidi, pa mirenja, ono klasično, ovaj, ali je činjenica da se vole, suštinski se vole. Da je to negde u spoljnom svetu, ta veza bi drugačije izgledala. Mislite da bi bila bolja? Mnogo bolja bi bila, da. A otkud im ta potreba da se za crnim stolom toliko ljube? Ja shvatam da se neko poljubi, ali da konstantno... Pa molim te, zamisli ti da ne možeš ništa, svuda su kamere, šta bi radio? Mogu oni dosta, gledali smo mi to, ali opet, zašto, znaš, zašto konstantno za crnim stolom... Pa da bi videli ljudi da ona hoće... Mi se volimo. Evo ako, Maja juče provocira cijelu situaciju, a Sanja se baca na ovog Marka. Zašto to radi? Čak i on jednom trenutku prokomentarisao, ne mogu nigde da dođem do reči. Hoće da osvoji, da pokaže svima da je on njen, zato se i ljubi. Mislite toliko. Da ne igra igru? Pa ne. Ne, pa ne može baš toliko. Da se, u kom smislu igra? Pa da, hoće da, što se kaže, da zavrti reality, da se priča o njoj. Da ne, ona da može, ona bi Maju izbacila napolje, onda bi nastavili da uživaju srećne. Ali bi našli onda nešto drugo oko čega bi se svađali. Jer oni imaju, gde ima mnogo strasti. Mora da postoji, naravno, nije strast samo u onom seksualnom smislu, nego i u ovom ovakvom ovaj, rasprave, svađe. Mada, ono što se meni ne sviđa, to je što stvarno znaju nekad da pređu granicu. Pa tu postoji i guranje i ovo polivanje, ono šta je sve Zvezdan radio, pa šta njih dvoje. Mislim, malo su izgubili već, na kraju će početi da se biju. Da, i sve te neke, reči koje su uputili jedno drugom, dosta više Marko, moramo priznati Sanje, ali jeste, Sanja vređe, njega, vređe, to vređala. Je... kako negde žena pređe tako lako preko toga? To je nešto što se kaže, pa naravno da ne pređe, nego ne shvata lično.
Kao to, ono što on kaže, to je kao neki poklon koji ti ne želiš. Znači on ti je dao tebe, ko baš briga, vrati ti to. Znači to što si rekao, to je tvoja slika, nije moja, ja znam ko sam. U tom smislu je zreliji od njega. Da, a Aleksandre, kako ti mišljenje imaš o Sanji? Možda je ne voliš, čak s obzirom da voliš eto neki drugačiji profil devojaka kao što su Anđela i Maje. Pa nemam mišljenje. Nemaš mišljenje o Sanji? Nemam mišljenje. Da mogu da te Sanja nije nimalo do tako? Ne. Kako bi dela veza Sanje i Marka? Pa iskreno, šta znam, meni to i to mi delo ispolira, mislim. Ko ti je uopšte iskren u ovoj zadruzi? Pa mislim da ne postoji tu nikakva iskrena ljubav, jer prosto to je zatvoren prostor gde... E, vidi, to pričaju od kad postoji zadruga, a mi zadruga imamo toliko dece, znači prvo što su, mnogo njih je postalo roditelji, mnogo njih su se vjenčali, mnogi njih su i dan danas zajedno, jezda je bilo i razvoda, ali to imaju u stvarnom svijetu. Dobro, imamo primjer Marka i Lune, koji su... Maje i Alena i mnogih drugih zadrugara koji su... Kristijan, Kristina, eto naš kolega Kristijan, tako da mnogi su postali roditelji, baš zahvaljujući jer su se upoznali u zadruzi. Ja mislim, meni se iskreno ne sviđa to, ja sam bio učesnik tamo i ne sviđa mi se to kad kažu, e, to je u realitiju, to je u zadruzi iz razloga što... Ne postoji prijateljstvo, ne postoji... Ne, to isto kao da kažeš to je na brodu, kakve veze ima, gdje je i kakve su okolnosti, u tim okolnostima mi smo se... To je sa moje strane, možda ako budem učestvovao, ne znam... Da, možeš gledati drugačije. Da, ne znam. Nikola, bila je gerila, što bi rekla Vesna Riva. Reci. Pa nekako, otkako je Maja generalno, Sanja je generalno prema Marku, otkako je krenulo sa pogledima s Anđelom, kada je Marko Stefanović pre ulaska, ja sam radio intervju sa njim na lekarskom pregledu, kada je priznao da mu je Anđela negde zapala za oko, ali prosto da mora da sačeka da je upozna i da vidi kako je to. Eto, upoznao je sad. Upoznao je, setimo se jastuka koji su stigli od podrške za Marka i Anđelu. Od tada je ona nekako sumnjičava, tako deluje, tako se i ponaša i zamera. Pa je onda posle bilo, Sanja je napravila problem zbog Žane. Žanu, pogledao Žanu, haos ispao, na kraju ova je metla, ova je ovo, ova je ono. I sad dolazimo... Teško je Žanu gledati u oči, budimo iskreni. Nije baš... Pa. Nastavit ću. Evo, ću se opravdala, momka, koliko toliko. Nećeš ti više gledati Žanu, vidim ja. Neću ja više gledati. Da. I sad dolazimo negdje do momenta da juče Marko priznaje da je, pošto je on neko ko je radio u obezbeđenju jednog prestoničkog lokala, da je bio sa Majom Marinković, tu se onda budi još veći crv sumnje. E sad, te njihove svađe, generalno, oni ih pravdaju time što je to afekat. I svi ih pravdaju afektom. A da li je afekat, najbolje da oni sami pokažu da li je afekat, da li će opstati kao što su Kristijan i Kristina, Alen i Maja i mnogi drugi. I u afektu nađu da varujem i urade nešto drugo i o tome smo već više puta pričali. Pa, afekat je čudo. Mislim da je neko pozvao, pa ćemo onda da nastavimo. Jeste, pa ćemo nastaviti onda sa pričom, eto da čujemo nekog, rekli smo da ćemo se uključiti pred sami kraj emisije. Zvali ste na dobro poznat broj telefona 0677 300 300. Da vidimo ko je sa nama. Halo, dobroveče. Dobroveče. Vaše ime je, dakle, nazovete? Dragana iz Lajkovca. Dragana, veliki pozdrav za vas. Eto, sa čijim stavovima se večera slažete, sa čijim ne i koji predlog je vama najviše privukao pažnje? Evo, zvezdan, njegovo ponašanje. Dobro, prema Ani ili prema Anđeli? Prema Ani. Zašto? Pa da ti kažem, veliki je monstru, odmah se vidi na njemu. To jasno je čitavom narodu ko gleda. Anđela je naivna, naletila je. Naletila je više puta. Slušamo vas, Dragana. Eto, malo sam se sumula živita. Nema veze, hoćete da nam kažete sa čijim stavovima od naših gostiju se večera slažete? Ja vas jako slabo čujem, mogu u režiju da zamolim čisto da pojača ili da vi izronite ako ste pod vodom. Pa slažem se sa ovom gospođom glavom se priča. Sa Ljiljanom. Kako ti čuješ, ja brat mislim. Imam pitanje za Ivana, još se sam vratna Zvezdana, sjetit ću se. Njegova ljubavnica i on je ovako bio istorija.
A upravo to je iskustvo i to smo pričali. Ivan Gavrilović. Da, da, evo Ivan. Evo, evo. Ali moramo ga saslušati. Da, da, evo sad ću nam odgovorim. Pa upravo te stvari koje se dešavaju tamo i to ne može ni tim imenom čak da se nazove. Zato što to nije u nekom... No, mislim, tu se ne bi složio s tom da kao, znaš, kao imaš ljubavnicu pa ti je odabereš pa kao imaš nekog pored svoje žene pa kao ti vodiš ljubavnicu, znači da se ona tebi dopada, znaš. Kako vam onda... nije jasno da vi gubite brak? Nemojte vi dati javno prečitavim sve. Ali ja nisam, da ja nisam izgubio brak, hvala Bogu, i ovaj, nikako nisam ostao sa ljubavnicu, mislim, eto. Ljubav je pobedila, duhovna ljubav, tako će Jana da pobedi sa Zvezdanom. Ja sam u stvari sada shvatila, Ivane, da si ti pričao iz nekog tvog ličnog iskustva i da zato tvrdiš da je... Evo, gospođa koja ima 60 plus, ona gleda to i ona to tako i treba da gleda. Ali ja hoću da kažem da su te prolazne varijante, ko nije u nekoj duboke vezi sa nekim i ko nema decu i tako dalje, i ako ti se desi tako nešto, i tekako ovaj... Užasne scene, razumeš, i nešto što može neko da namontira nekome, da te neko napadne, da te bude tamo tri mjeseca, da te non-stop konstantno da te ugnjetava i da prosto moraš u jednom momentu da popustiš. Da li se to radi ovako, da li se to radi onako, uglavnom... Ako želite, izvini Ivane, ako želite još kratko malo prokomentarite Zvezdana, pošto imamo još jedno uključenje, a moramo malo da ubrzamo, bliži se kraj emisije. Vidite da je most teški, da... On će isto i Anđel ostati koji je ovo, njemu će biti sve isto, znači ti vidiš njemu na licu, na očima, da je on nikakav čovjek. Sviđa li mu se Maja? Maja, da, on bi svatko u redu. Znaš, on uskačuje, te Maja, te... Ne bi, nisam vidio da je divno je prišao, možda zato što je zauzeta žena i... Da. E, hvala vam. Pozdrav za sviju i prijemno. Pozdrav i za vas, Dragana. Neko nas je još pozvao da vidimo ko je sa nama. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvijete na glas, malo sam promukla. Tamam posla. Vaše ime i dakle nazovete... Jelena ovdje. Ćao, Ana. Ćao, Kendi. Ćao, ćao, Jelena. Ćao, Jelena. Kako si, Jelena, poslije što si promukla? Evo, sad ću iskreno da budem kao i uvek. Ja sam imala takvu situaciju u životu. Kako, kao Zvezda Dan Anđela? Bila sam prevarena baš. I doživala sam neko Ana, mi smo bili baš dugo u vezi, od moje 15. godine, pa smo se vukli do moje 30. Nebitno, pa smo poslije poslali prijatelji. Da bi me on izdao, pa Juda je običan tračara. Mislim, kad me pričao, to je haos. I vi sad, ja sam jedno vreme osuđivala Anu, kodeks i sve to što već nije prekinula, a poslije sam shvatila, ne može ona, tamo je već ušla u reality, je povuko. No. Čak on u nekim trenucima bi volao da ništa od toga nije bilo i da možda mogu oprosti. Da, ali vidimo da se ona lomi, da ni ona sama ne zna šta će sa svojim osjećanjem. E, gospođa, ima i pravo. I zna da ne može da pređe preko toga. No. Da će svi da je napolju osude, ko što su njega osudili, to je takav svet i zna da jednostavno, koliko god da želi, ne sme. Odlazio i obraz i sve živo. Ta ljubav se naoprašta ako... Tako gledaju se te tačke gledišta kodeksi i, mislim, vode takav život. Da, evo, Ivan, hoće nešto da vas pita. A da li mislite, gospođo, kad se završi sve to, da li mislite kad se završi sve to i kad budu oni bili negde sami između četiri zida i ostali u ovom normalnom životu, civilnom, pravom životu, da nema šanse da budu zajedni? Ne, Ivane, znaš i sam, zato što je ovaj ušao sa kodeksom, da nikad to ne bi uradio i to je nju povredilo. Kao ženu, što je ismejavao na televiziji. On nije ni bio svestan. Pa je rekao, šta sam ja prekršio, nisam jednog prijatelja. E, tu je pojenta što nije bio svestan. On je shvatao žensko muško, on je totalno se pogubio tamo. Tako je. Čak evo i ova kuma što priča da sad ona besni zbog Ane. A Ana, kako je vuku pitanja i sve to gleda, polako ulazi i pokušava da se izbori sa svojim emocijama, da mu ne oprosti, jer zna da ne može. To nikad ne može da se oprosti, to će uvek da stoji.
Jelena, sami kraj emisije... Sami kraj emisije, kao što vidite vama, hvala što ste se uključili večeras. Nadamo se da ćemo se čuti jedan od narednih dana. Izvinite što smo ovako morali prekinuti, ali eto, moramo da čujemo na kraju po jednu, dve rečenice od naših gostiju, to jest koji je vama od ovih predloga najviše privukao pažnju. Ne, na kraju ćemo Ivana, čuvamo ga kao šlag na tortu. Koji je vama od ovih predloga najviše privukao pažnju, na bilo koji način, da li pozitivno, da li negativno, kako god. Ljiljana? Pa, Zvezdan i Jan. Zvezdan i Jana, definitivno. Da, da, definitivno. Znači, ne Zvezdan i Anđela, nego Zvezdan i Jana. Ne, ne, Zvezdan i Jana. Pišemo, bod. Gore, Aleksandre. Zvezdan i Anđela. Zvezdan i Anđela, dobro. Znači, favorita imam si, sve legitimno. Zvezdan i Jana. Bračni, to je vama. Sada ti treba da kažeš Zvezdan i Anđela. Bebica i Miljana, Marija i Zola. Moš, mada bolje drugim redom da si rekao Miljana, Zola, Marija i Bebica. Okej, red je tvoj. Ivane, tebi? Pa ne, oni će da budu, ono, Ana i Zvezdan, to. Nema tu razgovor. Ivan glasa za njih dvoje i... Ne. Šalim, naravno. Mislim da je od Džeja ona pjesma glasana za Ljubav Reskira. Da, da, nego prosto... Mislim, vidjet ćete. To je nešto što... To je život. Kad izađeš napolje, ako se prizoveš, ako imaš imalo uma i imalo neke pameti i odeš negde, odvojiš od svega toga i malo sabereš, oduzmeš šta dobiješ, šta gubiš. Drugačije je malo u spoljnom svijetu. Hvala svima vama što ste bili večeras naši gosti. Tri sata emisije su prošla. Čućemo za sami kraj, Ivane. Tvoju pjesmu, to možeš reći ko je radio na njoj i šta još možemo očekivati od tebe? Da, možemo da očekujemo, da. Hvala ti puno što mi daješ tu priliku da kažem da radimo na projektu Rasko Janković i ja smo radili jedan duet, zove se Plexi sa nama, ono, to je super i spot treba da izađe uskoro. Onda sa Đoletom Đorđe Novaković koji je uradio jednu divnu baladu i s kojim se rađuje već zadnjih 5 godina, ona će da izađe za nekih mjesec dana i da poželim. I da kažem samo da Slavko Zec, inače prvak sveta u fitnessu, će biti taj koji će da režira spot. Tako, napravit ćemo jednu eksperimentalnu varijantu i to će biti meni mnogo lepo iskontrirano. Znači, bit će opšte ludilo. Ništa, Ivane, kada to sve izađe, očekujemo te kod nas u emisiju pa da sve to zajedno i promovišemo. Hvala vam što ste pozvali, pozdravljam sve gledalce i ono, divno, uvek nasmano, lepo. Pozdravite dr. Nemanja, naš, ono, moj brat i tako da... Eto, jesu čula. Još lepše. Nemanja te pozdrav. Pozdrav za Nemanju. Veliki pozdrav za Nemanju. Pozdrav i za sve vas. Sami kraj misli što ste htjeli da kažete. Da, još jednom. Znaš, molim? Vodim te kod njega da će da mu budeš inspiracija. Da mu budem inspiracija, dobro. Samo još jednom Nikola da kaže ono što je već izašla na Pinkeresu, možda gledalci nisu čuli kada smo najavili te vesti. Dakle, o vrađbinama... Da li je, šta se tu dešava? Da li Anđela ljubi Zvezdanu stopala i seče nokte zbog vraćbine ili ne? I stavlja u hranu i šta već sve radi. I šta je Anđelin tata? I šta je Anđelin tata rekao. I također, ono što si ti napomenuo, izjavu Ivana Gavrilovića. O svemu što se desilo. Hvala mi se dopala, mala radnih stopala. Mi za sam kraj slušamo Ivana Gavrilovića, jedno od njegovih novih pjesama. Uživajte i već koliko sutra pričamo ponovo o Zadruzi sa nekim drugim gostima. Prijatno i laku noć. Yes.